Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i veliko mi je zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu u još jednu epizodu našeg podcasta Pod kapicom. U našoj 7. epizodi čovjek koji je ispisao najlepše stranice ovog sporta i koji je u sportskim almanasima ostao upisan kao jedan od najboljih svih vremena. Ne treba mnogo dužiti, od kada smo najavili naše goste stiglo je pregrš poruka i komentara, evo stizali su do posljednjeg momenta dok nisam ostavila telefon po strani, tako da Pajo, ajde odmah da se posjetimo našem sagovorniku kome se zahvaljujem u neizvojenom vremenu i dolesku. Da, naravno, veliko izdvojstvo pričat ćemo, ali samo još jedna digresija, samo da se zahvalim svima koji nam pišu tokom ovih 6 nedelja, predlažu, sugerišu goste, govore, onako, traže neke teme koje onako oni imaju želju da ih obradimo u nekom narodnom periodu, to ćemo svako uraditi i nama generalno nije bitan redosled ljudi koji će dolaziti ovde, već da upoznate i ove najbolje predstavnike ovog sporta, ali da se upoznajemo i sa problemima isto vaterpola koji definitivno postoji, pogotovo na tom klubskom nivou, pa ću pokušati eto sve te teme da obrađujemo tokom narednih, ja se nadam, godina, jer planiramo, ovo je tek početak iz našeg ugla, želimo da se postavimo vaterpolu maksimalno, to je ideja i kroz ove priče da eto možda malo i pokrenemo neku tačku kada govorimo o nekom prosperitetu vaterpola i da mi damo neki svoj doprinos da vaterpolo dobije svoje mesto koje po našem mišljenju zaslužuje kada govorimo o nekom javnom mjenju i kada govorimo o kvalitetu klubova koji treba da budu okosnica onoga što se zove sutra i reprezentacije, nešto da budu pravi naslednici, ovi neki novi momci generacije koje sada silazi sa scene. Ajde sad za početak, ja ti ostavljam onaj najljepši deo da definitivno predstaviš gosta za one koji možda ne znaju ko je u našem studiju. Zaista je dovoljno da samo kažem Aleksandar Šapić i ne treba tu neka posebna najava. Veliko nam je zadovoljstvo i dobrodošao u studiju na kraju Univerzuma. Za početak vidjet ću te kako ti se čini ovde kod nas. Hvala na pozivu, lepo je, prijatno je. Nisam imao prilike da budem u ovakvom studiju nikad. Zadovoljstvo mi je i dobro vas našao, nadam se da će da bude prijatan razgovor i za nas, a i za one koji nas budu gledali. Aco, meni je veliko zadovoljstvo, poslije pustim li priliku da razgovaramo o vaterpolu, tamo još iz perioda kada si igrao u Rusiji, kada si dolazio u goste i u mojoj bivšoj firmi. Sećam se i tada pozitivnih reakcija kolega, a sada imamo eto jedinstvenu priliku da prođemo kroz tvoju kompletnu karijeru, pa bih te eto molio za početak da se vratimo na 1984. godinu kada si počeo da se baviš vaterpolom i reci nam onako, otkrij nam otkud u tom sportu. Pa poprilično slučajno, ja sam odrastao na Novom Beogradu blizu bazena koji je, mislim da je tih godina negdje i napravljen, taj 11. april. Ne znam sad tačno kad, početkom 80-ih. I kao i svako, ili barem najveći broj novobeogradske ili beogradske dece, su me zanimali realno više drugi sportovi, pošto su mi bili dostupniji, košarka, fudbal i tako. Voleo sam sport dosta i mislim da sam kao dete, sad na primjer kada razgovaram sa ljudima koji su stari od mene po 10-15 godina, shvatam da tog perioda 80-ih, recimo, način na koji se ja sećam je poprilično čudno za jednog dečaka tih godina. Zaista sam pratio sport dosta više nego moji vršnjaci i nekako je logično bilo da završim u nekom sportu. E sada, zašto sam završio u vaterpolu, to je stvarno slučajno. Tu nisam imao nikakvu porodičnu tradiciju ili recimo da sam sad bio vezan na neki drugi način za vaterpolu. Jednostavno mi je bio bazen blizu kuće. Čini mi se su nešto neki drugari iz vrtića krenuli, pa me otac poveo sa njima. I onda to, kako to ide u tih godina, malo treniraš, malo ne treniraš, i to je trajalo možda 2-3 godine, onda su oni svi nekako prekinuli, ja sam nastavio. E onda sam već sa nekih 8-9 godina, čini mi se, pokazivo da sam ispred svoje generacije kao malo napredniji, pa su me nešto stavljali u stariju i onda je to mene motivisalo. Verovatno da nisam imao te neke rezultate u tom periodu iznad nekog proseka, da ne bih u njemu ostao, nego bi pokušao negde drugde. Nešto nisam bio ni kao dete, neko ko se kao zadovoljavao nešto da se sa strane nešto vrti, ali me to motivisalo, držalo. E onda recimo već negde sa 11-12 godina je vaterpolo već postao deo mog života, onda ti uđe već u krvi i onda mislim da je, tu sam već doneo odluku da ću se njime baviti, pa sad kako god. Tako da, prilike početak je vezan za taj bazen 11. april,
za taj deo grada gde sam odrastao, to je taj deo između Studentskog grada i paviljoni gde sam ja išao i u osnovnu školu i gde je proteklo moje odrastanje i sve do te neke 90. ili 91. Više se ne sjećam, mislim da je 90. dok se bazen nije zatvorio, pa je onda tu došlo do problema sa tad vaterpolo klubom Zvezda, gde smo mi svi bili rasformirani mlađe kategorije i tako dalje. Tako da to je neki moj početak. E pa upravo je moje prvo drugo pitanje i trebalo da bude da li je vaterpolo ljubav na prvi pogled, ali očito nije. Tvoji prethodnici su govorili da su kretali na plivanje i što bi Andrija rekao da je bitno naučiti da budeš u vodi, a da ne potoneš, to je naučiti da plivaš, a ne da budeš u vodi, a da ne potoneš. I da su tako kretali njihovi početci. Ja nisam. Pa mislim, mene nešto ja sam stvarno tu fair, Ja sam stvarno volao više i fudbal i košarku od vaterpola. Mislim, prosto sam volao više jer sam fudbal i košarku mogu da igram tu u parku svaki dan u školi, a vaterpolo baš kao ne možeš. Da. I drugo nisu sad, budimo fair, nema sad vaterpolo sad u Beogradu neku tradiciju kao, ne znam, Herceg Novom Kotoru, ne znam, tamo u Dalmaciji, tako u tim primorskim, tamo čim se rodiš bacete u vodu i igraš vaterpolo. Kod nas baš nije tako. I ali recimo nisam išao na plivanje. Nego me odmah upisao, čak nisam ni znao da plivam tada kad me upisao te 84. I onda smo mi bili neka grupa, sećam se u tom malom bazenu, tada su nas tadašnji prvotimci Zvezde, neki su valjda verovatno imali tako neki dogovor s klubom, pa su nakon svog treninga ostajali kao s nama da nas uče da plivamo. Tako da ja stvarno nikad nisam u stvari išao u klasičnu školu plivanja u plivački klub, što jeste, obično svi tako počinju škola plivanja, pa kad nauče dobro plivaju, onda kao pređu na vatru. Ja sam u stvari odmah bio u vaterpolo klubu Crvena zvezda, kao neplivač, pa sam, znači, prošao sam stvarno baš kroz vaterpolo klub sve te faze od neplivača do nekoga ko igra vaterpolo, ali kažem, nije bila ljubav na prvi pogled, ali kasnije je naravno postala i dan danas, bez obzira na to što se bavim nečim drugim već godinama, vaterpolo će zauvek ostati moja najveća ljubav, nema to šta. A kakav ti je bio odnos prema školi u to vreme, prema nekim drugim obavezama i rekao si mi sad, znači negde 91. si shvatio da si sa vaterpolom na ti, definitivno. Da, ne, bio sam dobar ja u školi, sad, mislim, prosto kući su, nisam tu imao mnogo prostora da u školi budem loš, zato što nisu dozvoljavali to. A i na treningu je tada bilo, sećam se, ne znam sad kako je to danas, ali mi smo morali da donosimo knjižice, sećam se trenerima i tu nije bilo, stvarno se tražilo da budeš dobar u školi. Meni, mislim, škola nije toliki problem bila. Ja sam stvarno bio dobar učenik sve do momenta dok nisam krenuo na vanredno školovanje. To je taj moj odlazak već u Beče 94. 5. godine. Ali, mislim, živao sam jedan normalan, prosečan život tada, tada tinejdžera već, ili tih 90. godine, nažalost, to nesrećno vreme, ali sam u školi bio dobar. I nisam imao nekih problema, niti je vaterpolo tada, do momenta dok nisam krenuo na vanredno školovanje, a to je zato što sam morao, mislim što sam otišao iz Beograda, ugrožavao školu i normalan život. E sad, prošao si mlađe kategorije Crvene zvezde, kao što si rekao, ali od 91. prelaziš u Partizan, kako i zašto se to dogodilo? Da, pa praktično sam, sad dok sam ovo objašnjavao i rekao koji je razlog, mi smo 90. godine, mislim da je bio moj prelazak u Partizan, recimo decembar 90. Bazen se zatvorio 11. april i onda je Zvezda tada ostavila prvi tim na Tašu, čini mi se, i rasformirala skoro sve kategorije do te neke naše, a našu kategoriju onda držala na nekom 25. maju sada Galetu Muškotiroviću i nešto smo se tako seljakali po Beogradu i nismo imali gde ni da treniramo. I ja sam tad prosto video da imam problem, mislim, nema treninga, a to je period kad sam stvarno se najviše razvijaš. I mi smo imali tu dobru generaciju, to je, baš je bio, tu smo bili Ćira, ja, bili su tu još neki igrači koje posle nisu za javnost uspjeli, nismo bili loše generacije. I ja sam tada otišao u Partizan i u Partizanu sam tada, što je zanimljivo za godinu dana, to je jedna sezona, to nije ni godinu dana, znači od januara 91. od januara, tako, za godinu dana sam od Pionira, prošao sve selekcije i onda me Manojlović pokojni tad ubacio u prvi tim s 14 godina, 92. Pričamo, da. Da, i u Partizanu sam prosto,
prosto sam dobio prostor da treniram, da igram, to je tad bilo primarno i tamo sam probao tih godinu i po dve dana do posle vraćanja. Ali to, razlog je bio taj, nije sad tu nešto bilo, ja sam još bio dete tad kao neki transfer i nešto. Da, jasno. Znaš kako, pričali su mi neki drugari koji su gledali one turnire letnje na čuvenom škveru u Herceg Novom i u tom periodu si ti kao junior Partizana, oni pamte taj period i kažu da nisu gledali nikada dominantnijeg juniora od tebe na tim turnirima, da si tada toliko odskakao od svoje generacije. Da li si sebe tako u tom periodu života, ipak si tada bio klinac, realno, da li sebe doživljavao tada kao tako dominantno, kao neko ko će da napravi nešto veliko u vaterpolu, ili je to tek kasnije usledilo? Nisam znao da ću da napravim nešto veliko u vaterpolu, verovao sam, ali sam sebe u toj generaciji doživljavao dominantno. Uh-huh. Pa ja sam davao po 20 golova. Da, I mislim, nisam ja nešto bio lažno skroman nikada. Ja sam puno radio i mislim, ja sam to što sam hteo išao da uzmem. Nisam ja tu puštao da mi stane niko na put. I tad još. I tad jeste, tad sam igrao u Partizanu, bio je, tad je Bori Županović igrao za Kotor, čini mi se. Da, to on je centar, kako se da osjećam. On je kasnije igrao je još, ali nije sad napravio neku preterano zapaženu karijeru. On je bio jako dominantan isto. I onda smo mi igrali, recimo, Partizan Primorac, mi ih, na primjer, dobio, 20-16, ja dam 16 golova, on 12 golova, na primjer, tako si igralo. Ali, da, mislim, bio sam ja svestan svoje dominacije tada. Nije to došlo baš tako preko noći, jer sam ja već sa 10-11 godina igrao sa starijima, 12-13, kad su došli do 14-15 godina, kad sam došao do moje generacije, onda je stvarno tu bila velika razlika. Jer ja sam u tom momentu, recimo, kad su bili ti turniri, baš to na škveru, ti otvoreni kad si igralo, što je prelep ambijent. Ja sam u tom momentu igrao za pionire Partizana, za kadete Partizana i za prvi tim Partizana. I sad, pretpostoji koja dominacija u odnosu na pionire kad ja u tom momentu treniram sa ljudima od 20 godina. Da, jasno. Tako da sam ja toga bio svestan. E sada, nisam ja znao do gde će to da dovede, tada još sam bio ipak mali, ali sam znao šta hoću. Tako da toga nisam... Tu dilemu nisam imao. To je vajde najvažnije, kad čujem nešto hoće. E sad morat ću opet malo da te vratim na Zvezdu, sa samo 14 godina si debitovao za prvi tim Partizana, ali si se 93. vratio u redove crveno-bijelih, pa eto malo da pričamo o tom periodu. Da, to je opet taj moj opet zašto? Karakter. Da, ja sam tada ušao u prvi tim Partizana sa 14 godina i kao već sama činjenica što sam tu treniram sa njima je već zaista bila velika čast i puno sam napredao te godine. Stvarno jesam, zato što sam prosto bio s ljudima od kojima... Jer ja stvarno mislim da igrač, mlad igrač, najviše uči od saigrača. I zato je dobro imati dobru ligu i kvalitetne saigrače. I zato mladim igračima ne postoji bolji način napretka nego... Trener je u redu, to nije sporno, ali ako nema saigrača u bazenu kvalitetnih, tu se najbolje, najbrže uči. I ja sam stvarno tada puno napredao. Ali sam ja posle par meseci smatrao da ja trebam više da igram. I onda je došao taj play-off, sećam se kada je Partizan igrao baš protiv Zvezde, mislim, u polufinalu, ne mogu više setim, davno je bilo. I da li tad Dragan Jovanović kao prvi golman nešto, ne znam, neki problem je nastao, onda je on nije bio u sastavu i Kuljača je tad išao na go kao drugi bio prvi i ostao je jedna, praktično ostao, jer ja sam tu bio 13-14, nekad sam igrao, nekad nisam. Ali u toku sezone, kao bilo, ako se neko razboli, ja sam upad u ekipu i došao je play-off. Mislim, ja sam znao da ja ne mogu da igram u play-offu, nisam ja imao taj kvalitet. Ali činjenica da budeš u ekipi u play-offu je onako bila, mene Manojlović nije stavio u ekipu, stavio neku drugu. Ja sam se tu naljutio i ja sam rekao, ja neću više ostati u Partizanu. Sa 14 godina? Da. I tu sam imao problem kući, nisam mogao ocu da kao, gdje ćeš iz Partizana, pa stavili su te da igraš, pa dali su ti priliku, pa imaš 15 godina, ma, nema šanse. I nisam teo da ostane. I to je mislim, baš sam se tada s Manolovićem se posvađao, sam se tada bio i dokle to je išlo da su oni mene pustili, nisu tražili ni pare za mene za ispit, mislim, ja sam tad bio ubedljivo najbolji mladi igrač. Da. Ja sam rekao, ja neću da igram za vas više i valjda sam ih toliko iznervirao i oni su mi dali ispisnicu. Avramović mislim da je bio direktor, tako je. I Manolović bio trener prvog tima. I ništa, ja uzu ispisnicu, otišao u Zvezdu. I tako, i otišao sam u Zvezdu i
I mislim da se napravio pravi potez, pošto sam u Zvezdi stvarno dobio strahovitu šansu, tad Ratka Pejević i tako dalje, ali to je bio taj razlog, eto, ja sam prosto smatrao da ja treba da igram. Možda nisam ni bio objektivan, možda, mislim, možda realno tada i verovatno... Ali ako ti je s ove distance sada pričao... Da, ali to je ta moja glad bila za, za... Mislim, to je ono što bez toga ne možete, ja, kažem, ne pratim toliko, aj malo sam se sad zadnjih godinu dve dana vratio, ali kad vidim igrača koji nije gladan gola, gladan igre, gladan svega, nema veze, nek pravi greške, nek ulazi u konflikte, nek se svađa, nek, ali to je ono što te pokreće. Jest. Kad vidiš mladog igrača, mladog čoveka koji tek treba da ne znam šta uradi, a kako mu je sve jedno i kako da ne bi se s ovim posvađao, da ne bi ovom nešto rekao, da se ne bi trener naljutio, da ne bi mama bila kući ljuta, nema toga ništa. Da, mislim. I inertan stav ne pomaže nikom. Da. Prosto to je period kad ti moraš da ideš, pa normalno onda kroz godine sazrevaš pa shvataš si negde baš nije moralo tako, ali u tom momentu ti moraš da želiš i da hoćeš sve. I da ne postoji taj koji može ti stane na put. I ja sam to tako išao, onako, kao tank. I tako sam, tako sam otišao iz Partizana. Da. To je bio razlog. U krajnjem slučaju ispostavilo se već naredne godine da si bio u pravu. Ti si došao u Crvenu zvezdu i 93. godine, 93. osvojili ste titulu. Ne, Zvezda je osvojila te godine titulu, kad ja nisam igrao to za Partizan. Sledeće godine kad sam ja došao u Zvezdu, tad je Zvezda doživjela, dosta igrača otišlo. I tad je Krivokapić je vodio Zvezdu godinu dana ranije, onda je on otišao i tad je došao Ratko Pejević, koji je bio prethodno igrač. I tad to mu je bila prva sezona kao trener, on je samo jednu, dve godine vodio i kasnije u Sjedinjene Američke Države otišao i tako, nije ni važno. Inače, za njega ima zanimljivo, kad sam završavao karijeru, pošto stvarno sam mu zapamtio tu sezonu, prostor koji on meni dao te godine i način na koji mi je prišao. I to je prosto neverovatno da... On je tad bio zaista mlad trener, nije imao ni 30 godina, tako završio. Znači, način koji on meni prišao, jer ja nisam baš bio jednostavan da mi pričaš. Pa nije to samo saradnja, ja sam sa mnom nisi imao problem, treninzi i sve to, ništa, ja sam to uvek radio. Tu nije, malo igrača je moglo da mi tu parira, ali nisam bio baš lako ovako za neke druge stvari. I on je meni prišao na način, ja nikad neću zaboraviti, bez obzira što je to bilo godinu dana, i kad sam završio karijeru, pa ću se vratiti na to te 2009. na toj konferenciji za štampu, onda sam se zahvalio nekim ljudima, zahvalio sam se Vlahu Orliću i zahvalio sam se Ratku Pejeviću. Mnogi čak ljudi nisu ni znali ko je šta je, i onda me, posle par dana me zove Ratko. Došao iz Amerike tu, došao u Beograd i kaže, čao, Aco, Rale, tako dalje, i ćemo se vidimo, rekao, hoćemo. I kažem, ja u Americi, sad, baš pre nego što će dođi, kaže, zove me čerka. Kaže, tata, izašao si u novinama. Kažem ja njoj, jedino sin, ako nisam umro po učitelji, nema gde da izađe. Kaže, nije, tata, izašao si u novinama, Šapić je držao konferenciju, pa te spomenuo. I vidim da mu je bilo drago. Da, i, tako da, taj moj odlazak u Zvezdu, zaista ta sezona, ja i Čira smo dobili baš veliku priliku tada. Mm-hmm. Veliku, veliku priliku. Mislim da nam je mnogo značila ta sezona. Tu su od starih igrača bili tada Vaso Subotić, Vujasinović, pa su došao Anto Vasović na leću sezonu, došao je Ribić, vratio se Jelenić za letnju sezonu iz inostranstva, bio je Milan Tadić na golu, bilo je tu par, znači, bila je onako jedna dobra ekipa, mi nismo na kraju, u polufinalu smo izgubili od Budve, čini mi se, gde su igrali Milanović, Šošta, Rađenović, koji su se takođe vratili, ta letnja liga koja je vratno bila najatraktivnija liga zadnjih 30 godina, ali je ali mi je mnogo značila ta sezona u Zvezdi i mislim da je bio pravi potez, kao što posle iz te Zvezde odlazak dalje u Beče. Ali prosto u tom periodu kada je u Partizanu, mislim u Partizanu je tada isto bili mladi igrači koji su bili stariji od mene 2-3 godine, su igrali Savić i Kodinović, igrali su Udovičić i Dejan Darko, par godina stariji. Znači to su isto bili mladi igrači koji su u tom momentu verovatno i bili bolji i mogli više da daju u toj sezoni. Ali ali se posle vreme je pokazalo posle kako smo gde završili i ispostavio se da ipak meni taj prostor u Zvezdi koji sam dobio sledeće godine, pitanje da li bi ga dobio u Partizanu, čak i iz objektivnih okolnosti, mi je mnogo značio, a tek onda odlazak u Bečej, gde sam sa 16 opet dobio veliku priliku, ja i Čira smo, ja mislim, već sa 16-17 godina igrali u prvoj postavi tamo, i to je onda već bila jedna druga priča. E, to je upravo i moje pitanje. Možemo reći da si tamo potpuno sazreo kao igrač u jednoj najboljih ekipa, kažu mnogi najbolji koji je igrala na ovim prostorima.
Da li je najbolja koja je igrala na ovim prostorima, to je relativna stvar, zato što svako vreme nosi, ali u tom periodu je bila najbolja, to nema nikakve dileme. Da, ja sam tada tamo sazreo, mislim, to je period, ja sam otišao u Beče 94. čini mi se. I, da, čimo sam 16 godina. I bio sam do 2001. znači do svoje 23. Znači, to je period kad ti iz dečaka postaješ muškarac. I činjenica da je to najvažniji period u mom životu, kako u samom odrastanju, tako i u sportskoj karijeri. I tačno, tada sam, praktično tad sam postao svestan ovoga što si me pitao sa 14 godina, negde sa 17, 18, ja sam, mislim da u sezoni 96-97, recimo, znači koliko sam ja tada imao, 18-19 godina, da sam tada oborio, recimo, neki rekord Bore Lazarevića u broju dati golova u jednoj sezoni, u onoj što je bila stara Jugoslavija, mi smo tada igrali još sa Crnogorcima, recimo, ne znam, 150 golova, na primjer, u sezoni. Znači, ja sam tad već bio svestan svoje dominacije koja, ok, tad je ona rasla, sam ja bio svestan tada da, ono, već tada kad me krene, to je teško da se zadržim. I tad je prosto, to je bio period mog suočavanja i sa drugim igračima i shvatanja šta je ono što mi nedostaje, na čemu trebam da radim. I ta dobra ekipa koja tamo jeste bila i učenje i od tada starijih igrača i od trenera, i mi smo tu promenili, pa smo imali, tu je bio i Porobić, pa je bio Orlić, nas je vodio jedno vreme, pa posle došao Rađenović, pa Kašaš, tako. Bilo je tu, to je bio zaista, mislim, definitivno najlepši period u mom sportskom životu, tu nema dileme, naročito i sad kad se sve to pogleda s te distance, naročito u tim vremenima koje su bila mnogo teška, to mi svi znamo, ti ne znaš, ali mi znamo koliko to su bila vremena, ne ponovila se verovatno, i koliko su to bila teška vremena. Mi smo imali jednu vrstu mira tamo, bili smo izolovani, bili smo dobro plaćeni, bili smo redovno plaćeni sve do te poslednje godine. Imali smo sve uslove za napredak, miran život. Imali smo tu mogućnost da stalno idemo u Mađarsku, da igramo s mađarskim ekipama koje su strahovito nam značile za napredak u sportu. Imali smo jedan prilaz tom vaterpolu na način na koji je bio zaista na vrhunskom profesionalnom nivou. I to se odrazilo na te rezultate. Mislim, recimo, Partizan je te 99. godine u tom nekom periodu imao ekipu, ja nisam siguran da nije možda bila jača od naše. Se vratio Vujesinović, Trbojević, Savić, Udovičić i Kodinović, ne znam, Nikolić, Maljković, mislim, stvarno dobra ekipa, mi smo njih tada tukli, oni su uzeli Len Kup, ali nisu mogli da uzmu naše prvenstvo. Mislim, to je kvalitet našeg prvenstva bio stvarno, bilo, mislim, stvarno dobro. Tako da je to period, u tom Bečeju je bio stvarno period koji vjerojatno niko od nas, a bilo je nas recimo 5-6 koji smo bili od prvog tog momenta kad je krenuo Beče da pravi tu, tako da nazovemo, šampionsku ekipu, koji smo ostali do kraja, koji vjerojatno, ja nećemo nikad zaboraviti, skoro smo se nešto na nekoj Viber grupi trebali, se nešto skupimo sad u Beče u septembru, pa sad zbog ovog COVID-a će vjerojatno biti odloženo, ali posle, eto, dosta godina da se, baš se nismo vidjeli svi zajedno, ko zna od kada. Eto, malo sam ja htjela da uskočim sa pitanjem, da ti pitam da li se čuješ sa tim sa igračima, bilo je tu i sjajnih mađarskih igrača, predstavnika iz različitih generacija, kako ste se slagali? Ja sam se s Mađarima super slago, sa Mađarima baš, Vince Balaš je tad bio, sa njim naročito, i on je, od njega sam baš puno naučio, i on je meni, ja sam, to se nije ni znalo, on je meni donosio, ja sam ga stalno drndao oko toga i maltretirao, da mi donosi kasete mađarske. On je meni, ja mislim, za te, koliko je on igrao kod nas, igrao je za 3-4 godine. Da, da. Pa i on i Molnar, igrao. Znači, igrali su Vince Balaš i Laslo Tot 3-4 godine, onda su Molnar i Biroš igrali jednu godinu posle. Ali ovi su bili 4. I oni su išli stalno vikendima kući, posle utakmice. I onda sam ja njega stalno terao da mi donosi utakmice, sve utakmice koje on ima svoje. On je sve to snimao, tad su bile one VHS, ali on ima one long play, pa onda na onaj od 180 minuta stane 6 utakmice, ne znam koliko. I onda on meni svake nedelje donese par kaseta, ja gledam u toku nedelje i onda mu vraćam. Pa ja mislim, sam pogledao, on je stvarno imao, on je kod sebe kući držao snimke i tih nekih utakmica koje su snimali oni svojom kamerom. Znači, to čak nisu bile sve utakmice ni koje su bile na televiziji.
Ja mislim da sam ja za te 4 godine pogledao, pa ne znam, nekoliko, možda i više od 1000 utakmica, što u IPŠ Dože gde on igrao, što mađarske reprezentacije sa turnira nekih. I baš sam, i tu sam dosta naučio. Mislim, od Mađara sam puno naučio. Oni su jedna ozbiljna sportska nacija, vaterpolo nacija i puno nam je značilo tada odlazak tamo. A što se tiče igrača i kontakta, pa sad slagao bi kad bi rekao da se sa svima redovno čujem. Ali tu i tamo se čujemo, na nekog naletim, nekim se čujem češće. Evo, za Ćiru nismo se par meseci čuli, ali nisam ni znao da je tu, rekao si mi da će da dođe. Tu je sličitak, da. Ali evo sad, sa nekima se intenzivnije, evo sad Vlada je sad tamo u tom klubu koji ja sad malo tu pokušavam nešto da oporavim. I tako, u principu imam kontakt sa svima, ne postoji niko sa kim nemam kontakt, ali prosto život me odveo u nekom drugom pravcu i imali smo jedno vreme, to je, Savić je to nešto pravio, zadnjih 5-6 godina sam bio, za novu godinu smo se nešto skupljali malo u kafani i tako družili. Tako da kontakt imam, komuniciramo, a sad da kažemo da redovno, to baš i ne. Da, kad si rekao Balaš Vince, to ajde za one koji ne znaju, Balaš Vince, inače igraš sa najviše odigranih utakmica za mađarsku reprezentaciju, zaista. Ja bio kapiten, da, bio tada kapitel. Mađarske reprezentacije, da, zaista, on je danas trener, radi već kao trener godinama. Nije... A priča srpski, to je ono što sa to mi je, neko mi je rekao naučio, da priča. Da, ne znam sada koliko priča, jer prošlo je dosta vremena, vjerojatno i zaboravio, ali je isto to zanimljivo koliko je, mislim, to je pokazatelj koliko je taj čovjek predan onome što radi. On je naučio srpski posle godinu i po dana. I mi smo s njim razgovarali na srpskom, dok recimo sa Laslom Totom s njim smo morali na engleskom. On je razumeo, ali nije mogao da priča. S njim smo sve vreme na engleskom pričali. A viš koliko postoji, koliko je ta vezanost? Pričao sam sa mnogima iz te generacije koji igra u Beču, koliko postoji ta neka seta i koliko se rado sjećate tog vremena, bukvalno svi igrači iz generacije. Taj Beč je neko ostavio na sve vas posebna traga, ne samo kad su rezultati u pitanju, nego očigledno napravljena jedna dobra grupa i ljudi i dobra grupa igrača. Zato što je prvo smo imali sve uslove koji su zaista sjajne uslove za rad i za napredak. Imali smo dobru ekipu, znači sa tog sportskog aspekta smo mogli zaista da nije bilo tu nikakvih prepreka i nismo se razlikovali ni po čemu od najboljih svetskih ekipa. Imali smo vrhunske uslove, bili smo dobro plaćeni u vremenima kad, sad možemo o tome otvoreno da pričam, kad se stvarno u Srbiji teško živjelo, mi smo bili fantastično tada plaćeni. Živjeli smo u jednom mirnom mestu u kojem, kako vam kažem, bili smo bukvalno izolovani od svih tih nekih teških stvari oko nas koje su se dešavale i tih teških vremena i nesrećnih vremena. I na kraju krajeva ima i ona, kad kažu ljudi, zašto ljudi kad se sećaju prošlosti i svoje mladosti uvijek kažu to je bilo neko bolje vreme? Pa ne, nego si bio mlad pa ti sve bilo lepo. I bili smo mladi, imali smo 20 godina i niko nam ništa nije mogao. Tako da. I to je verovatno razlog. Sigurno. Zašto se svi lepo sećamo tih vremena. E sad, kako se sećaš inostranstva? Prvi odlazak dogodio si 2001. i izabrao si Komolje. Da. Pa nisam ja baš njega izabrao. Tu je bilo, ja sam nekako završio u Komolju spletom okolnosti nesrećnih, a ispostavilo se onda i srećnih, pošto sam mogao čak i da ostanem bez kluba te godine. Ja sam te godine imao pozive od Posilipa, od Breše, od Firence. To su bile najbolje ekipe italijanske i tad je italijanska liga bila neprikosnovena, apsolutno. Nije bila ni jedna druga koja je mogla s njom da se poredi. A meni se nije išlo iz Bečija. Ja sam stvarno, meni je bilo tamo lepo i nekako sam se sve vreme nadao da će ekipa ostati. To su bile one period posle 5. oktobra kad je došao politički promjena, pa se menjao sistem i tako. Nekako mi se činilo da je Beče uspeo da se provuče kroz to, jer je već bila 2001. Iako smo već tada te godine nismo ni bili plaćeni i u Dubrovniku smo izgubili od Dubrovačkog Juga, iako smo bili bolji, ali to je valjda sve bila posljedica tog stanja u zemlji koje je bilo malo haotično. I ja sam tada stvarno, tako, postojali su neki indicije, će ekipa ostati. I ja sam odbio te ekipe italijanske. Mnogi igrači su se paralelno dogovorili, ja valjda nisam imao to znanje, da treba da kažeš Italijanima da, onda da ostaneš. Ja to prvo, nekako mi je bilo bez veze da nekom obećam ako kažem da ću doći, pa makar i ne potpisao, ne mogu da ne dođem. Ja sam odbio tad Italijane, sve, i došao je kraj avgusta, u Italiji su se već formirale ekipe, već su počele pripreme. Ove druge lige nisam ni gledao, to da idem u Grčku neku i nešto, to nisam, u Španiju, to nije bilo, mislim, za mene stvarno nije bila opcija.
jer italijanska liga tad je 10 ekipa u Italiji bila bolja od, od ne znam, prve dve ekipe u svim drugim zemljama. Zaista je tada italijansko prvenstvo bilo bez premca u svakom pogledu. Svi su tamo, i cijela mađarska reprezentacija igrala, naša, ne znam, ruska, Hrvati, svi su igrali tamo. I, ovaj, i kraj avgusta je došao i onda su javili da od Bečeja nema ništa. Ekipa će biti baš prosečna i da naša liga pita na šta će da liči. I ja sam došao u situaciju, zaista nisam znao šta da radim. I tad mi je došao, to je Kamolj je mene zvao, ne znam, mesec dana pre toga. Kamolj je ekipa koja je iz druge lige te godine ušla u prvu ligu i imala je onako ambicije. Doveli su tada Uskokovića i Jelenića, tako je, i Milana Tadića. I oni su bili, okej, oni su bili vrhunski igrači. Ovo ostalo je bilo onako, to su bili neki Italijani diskutabilni. Ali kao imali su ambiciju da zauzmu neko svoje, neku poziciju u italijanskoj prvoj ligi. A, ali meni to nije bilo uopšte tema, kao kakav Kamolj, neću idemo Kamolj. I onda kad se to desilo, oni su me opet zvali, ja sam rekao, dobro, ajde sad, sad sam u situaciji da baš i ne mogu da biram, a drugo, znao sam da kakva god da je italijanska liga, mi u tom momentu imam 22-3 godine, moram, mislim, moram nastaviti da napredem. I teško mi je bilo odlazak u Kamolji tamo, mislim, ja sam dobio super uslove, stvarno, to ne mogu da grešim duši, i finansijski, to sam stvarno super prošao, a meni to nije bilo dovoljno, meni je bilo, bolelo me što sam došao u ekipu u kojoj ja, osim ova dva, tri igrača, ovo ostalo, ne možemo objasniti ništa, ne kao s njim da igraš neki, ne znam, neki vaterpolo, i to mi je baš smetalo. I taj period, prvih par meseci, još ne znaš jezik, tamo niko ne priča engleski, došao si sam, baš mi nije mi bilo lako uopšte, a najviše mi je bio taj, sam imao taj problem vaterpolo. Ali šta se desilo kada ovaj, nakon, sa vremenske distance, kada je prošao taj period u Kamolju, kad sam otišao u salonu i malo kad sam onda vraćao ovaj, unazad svoje misli, ispostavilo se da sam u Kamolju za te dve godine koliko sam proveo tamo. Pa verovatno napredovao najviše, znači u takvom jednom periodu sam najviše napredovao u čitavoj svojoj karijeri. A zašto? Zato što sam tada došao, pošto ja nisam teo da se pomirim s tim, da sad ja ću kao da idem i da me neko ovaj, tamo nabija s 10-15 razlike, to ja nisam mogao se pomirim s tim. I nisu nas ni nabijali, mi smo na kraju... Ja kad sam otišao iz Kamolja, mi smo završili četvrti i sa svim od ove prve četiri ekipe koje su bili po sili Pobreša, Reko i Firenca, mi smo sa svim igrali na go. Gubili smo, ali to je bilo na go, nema, nismo, ovaj, i zato što sam, mislim, nas par i posle još neki igrači, uložili smo stvarno ekstremni napor, ja sam stvarno igrao tada, ono, baš sam igrao jako dobro. Ali šta se desilo? Ja sam tada, za ono što sam u Beču imao dve sekunde, sad sam imao pola sekunde. Za ono što sam imao metar i pol, sad sam morao u 3 cm. Za loptu koja mi je dolazila, ne znam, od Čiri, od Balaša, tačno ovde, sad ne znam gde će da dođe. Znači, ja sam morao svoju igru toliko da nadogradim, toliko da se bavim stvarima kojima se ranije nisam bavio. Ja sam morao da igram odbranu kako nisam morao ranije da igram. Ja sam morao da vučem loptu gde nisam morao da je vučem. Ja sam morao da uđem prosto u neke elemente vaterpola ako želim da budem konkurentan. A nisam hteo da prihvatim činjenicu da me ovaj, bilo ko nabija tamo. I jednostavno u te dve godine stvarno napredak moj koji je bio, on je bio strahovit, zato što se dešava, posle je Rađenović došao za trenera, mislim, bez neke lažne skromnosti, ja sećam, mi smo tad igrali protiv Reka, Reko ekipa, on ne znaš odakle Seva više, ne znam, to, nažalost pokojnog Benedeka, Anđelinija, Ujasinovića, Ikodinovića, Kalkatere, Feretija, Roljana, ne znam, pa to se ne zna ko je to, sve igrači svetskog kalibra, najbolji igrači sveta. Ne znam, u Kamolju ja, dva Italijana i još neko i sa Rekom se držimo do zadnje četvrtine. To je stvarno bilo, mislim, stvarno smo igrali i taj period se ispostavio, ja sam posle otišao u Savonu, a te dve godine koliko sam proveo u Kamolju je bio stvarno period u kojem sam strahovito napredo, u kojem sam uspeo da i svojim trudom i kasnije dolaskom Rađenovića i onda malo ambicije kluba su porasle, ovaj, dođemo do ekipe koja je završila peta, te godine otišlo u Len Kup, ok, tad su došli neki igrači, došao je Marat Zakirov, koji je tad proigrao, proigrao te godine. Marat Zakirov je nakon toga počeo da pravi jednu zavidnu karijeru na reprezentativnom nivou. Došao je tad, ne znam, Arnaldo Deserti, Italijan, koji je nakon toga otišao u reprezentaciju, nakon te sezone. Već je bio, ono su ga sklonili, bili ispo Silipa.
Doše mali, on nije mali sad, on već na zalasku karijere, tada prešuti, koji je kasnije igrao za italijansku reprezentaciju, on je tada došao kod nas sa 18 godina, ga doveo Rađenović, ovaj. Tako da smo mi, Pastorino, koji je bio kasnije golman reprezentacije, tada takođe došao kod nas. Mi smo tada spakovali jednu ekipicu, na kraju taj klub, kada sam ja otišao iz njega, to je bio klub koji je bio zaista na jednom zavidnom nivou u Italiji i to sam onako, baš sam ponosan na taj period, zato što način na koji sam došao tu i onako kako mi je sve delovalo, prvih mjesec dana mi je sve delovalo onako besmisleno. Ispostavilo se da nakon te 2-3 godine smo uspeli napravimo jedan onako dobar klub i ja sam stvarno strahovito napravio tih godina i mislim čak reprezentativno gledano taj period moj, ako pogledam, to je 2002. 2000. Znači, prva, druga, treća, četvrta. To je period kad sam ja možda i najveću dominaciju u reprezentativnom vaterpolu, iako sam igrao za Kamolj, zato što je to bila posljedica toga. I onda naročito tih četvrta, peta, šesta, sedma, osma. Mislim da je tu taj period u Kamolju bio zaista ključan, iako toga ja tada nisam bio svestan, ali me je natero, ja sam tada trenirao to, mislim, provodio sam sate u teretani, u bazenu, zato što nisam mogao se pomirim s činjenicom da upravo ovo što sam rekao, da ja idem tamo da gubim po 10 razlike od nekoga i tad sam stvarno puno napredo. E sad, pa sad sam ja neki stvari svestan, a propos sledećeg pitanja, jer ti si prešao u Savonu i ja jako dobro pamtim tu godinu 2004-2005, osvojili ste Len Kup, ali ono što bolje pamtim, jer sam to gledao na Rai televiziji, sam gledao te mečeve, finale prvenstva, 3-2 ste pobedili u finalnoj seriji, da li je posilipo? Mora ti priznam, evo to ti sada kažem, da nisam gledao nikada takvu dominaciju jednog igrača kao što je ta, gledao sam celu filmnu seriju i neverovatno kako si odigrao taj meč, sad mi je jasno iz ove tvoje priče ka bolji napredak, i da li i ti pamtiš upravo po tim svojim neverovatnim partijama baš to veliko finale protiv Posilipa? Da, to je bilo, prvo je bilo zanimljivo, se vrati malo dolazak moj u Savonu. Mene zvao tad predsednik i on je bio zaljubljen u Kašaša. I i on je, ja sam tada iz Kamolja, imao sam Dalću Reko, Breša, Savona, ali znalo se ću da odemo i neki od tih klubova. I Savona je možda tu bila i najslabija, da kažemo, tim koji nije spadao ova prva četiri. I on je tada s Kašašom dogovorio da dođe Kašaš iz Posilipa u Savonu i bile priče i o meni, ali sam se ja tu dvoumio, bilo su to dva, tri kluba još neka, Firenca, ne mogu sad setiti. I onda njemu Kašaš rekao da hoće da hoće da ja dođem. I ja s Kašašem stvarno do tada, osim što smo igrali jedan protiv drugog, ja ne znam da sam pet puta progovorio ono, haj, bočano, baj, ništa, mislim, prođemo jedan pored drugog. Stvarno nismo komunicirali. I on mene tad zove kao, Kašaš me zove i kao, ja ću da dođem tamo, ali sam rekao, Đervaziju, tako zvao predsjednik, da vidi ako može se dogovoriti s tobom. Ja rekao, dobro, lepo tebe, vidjet ćemo da ćemo se dogovoriti, ali ću moći ti ja tamo, to funkcionišem. On kaže, moći ćemo, što ne bi mogli. Dobro, kao je, vidjet ćemo. I niko nije verovao. Ja sam možda malo mikrofon. I niko nije verovao da ću ja, da ćemo mi moći funkcionišem. U tom momentu smo ja i on spadali, ajde. Da ne budem sada pretenciozan, ali od pet igrača na svetu, dva sigurno od tih pet. I jednostavno ja i on smo bili ti oko kojih se vrtelo i u reprezentaciji. Sad kao kako sad igraju maltene na istom mestu. Ali stvarno ta saradnja bila super i sjajna. Ta ekipa nije bila po igračima, ako bi se gledalo, ona nije bila ni približno možda po imenima kao tada Reko, kao tada Posilipo. Mi smo izbacili tada u polufinalu Reka, a Posilipo izbacio Brešu. Kao čak i Breša, u Breši su tada igrali, ne znam, Ćira, Hinić, Barać, Kalkatera, drugi brat, ne znam, Binki, mislim, stvarno sjajna isto ekipa. I ta godina, te dve godine u Savoni, bukvalno mi smo te jedne godine uzeli Len Kup, to smo tukli Partizana u finalu i prvenstvo tada, to su stvarno bile, jeste, igrali smo dobro, ali je to bila posljedica stvarno jednog dobrog tima, zdravog tima. Moja saradnja sa Kašom je bila fantastična, nismo imali bukvalno nijedan problem. I to zanimljivo je bilo to finale protiv tog Posilipa, zato što sam ja imao, mi smo igrali pet utakmica. Mi smo dobili 3-2, mi smo bili prvi nakon regularnog dela i onda smo imali prednost domaćeg terena u petoj utakmici. I sad, u Napolju je bilo mnogo teško dobiti utakmicu. To tamo niko nije ni probavao da dobije utakmicu zbog svega, mislim, ne samo zbog kvaliteta Posilipa, nego to tamo odeš da igraš.
Ali smo mi znali da nas čeka ta peta kući ako nekih snemo kući. Znači, ako dobijamo mi kući, tamo gubimo, čeka nas peta. I šta se onda desilo? Desilo se mi, prva utakmica tog finala, smo mi njih dobili. Otišli smo drugu tamo. Drugu smo izgubili. Došli smo treću kući i gubimo. I ovako, u toj prvoj utakmici koju smo mi dobili, meni Felugo, on je sad predsjednik Reka. Da, Reka, da. On mi nešto skoči na glavu i ja ga zveknem i to se vidi i i mene sudija izbaci s pravom zamenom. I pošto sam već imao nešto takvih već stvari u toku, kada ti nije prvo to isključenje, onda automatski dobijaš jednu utakmicu kasno. I ja nisam mogao da igram u Napolju. Sad mi, okej, znaš ti da ne možeš da dobiješ, ali ipak hajde da probaš. I ja mislim da smo mi taj izgubili 10 razlike, naprimjer, u toj drugoj utakmici. Uh-huh. I po sili po nakon te druge, kad nas je tuko 10 razlike, ja mislim da su oni već bili sigurni da uzimaju titul. Kao, tučeš ekipu 10 razlike. I onda je došla treća utakmica ta, i to je možda bila najčudnija utakmica, jedna od najčudnijih koju sam igrao u životu i jedna od dobrih mojih utakmica. Mi smo igrali, gubili smo 3 razlike. I poslednja četvrtina, još 3,5 minuta, do kraja gubiš kući 3 razlike, oni su te tukli 2 dana pre toga 10 u Napolju i nemaš tako, tu izgubiš gotovo nemaš šta ni da igraš, ideš dole... Ne moraš ni da ideš dole. Što bi se reklo žargonski da digneš noge. I 3-4 minuta do kraja, 7-4, i ja dajem go 7-5, Kašaš daje go 7-6, ali dalje oni imaju loptu. I recimo 20 nešto sekundi do kraja i oni imaju loptu. I ne znam šta su oni neki kontra faul napravili i ja i Kašaš krećemo sami gore i ova dva Italijana neke na koje nas je čuvao sa nama. I 6-7 sekundi do kraja lopta negde kod njega daleko, ja ulazim nešto unutra, uplivavam, on mi je baca na mrtvo nešto u zadnju, ja se okrećem, primam i u nekom prenosu i ne znam kako dajem go za 7-7 sa zvukom sirene. I mi ulazimo u produžetke i u produžecima 2 puta po 3 minuta nema gola i mislim, raspadamo se već svi od umora i ja dajem neki gol za zlatni gol u tim produžecima i tako dalje. Gde praktično tu utakmicu kad smo dobili, mi smo zali, ne možemo prvenstvo da izgubimo. Četvrta smo posle dole izgubili 1 razlike i petu smo kući rutinski dobili. Ali je bila zaista jedna lepa finalna serija i u stvari to su one najlepše stvari u ovom sportu. Gde smo mi igrali jedni protiv drugih i to jeste verovatno i bio negde vrhunac tih par godina od 2002. do 2008. Je bio vrhunac i verovatno najbolji period u mom životu i partije koje sam pružao tada. E sad, jel znaš za podatak da posle te vaše titule u Italiji svake naredne godine šampion je bio samo jedan klub, to rekao? Jeste, da. Zato što je, recimo, eto, to je, nažalost je tako, zato što ja mislim da je to unazadilo vaterpolo bez obzira što je rekao, bio uvijek sjajna ekipa, ali ja, pa, posle koliko sam pratio, vi ste tamo imali igrače koji su mogli da budu nosioci drugih ekipa, tamo su sedeli na klupi jer nisu mogli svi da budu u bazenu. Znači, od 2000, naša titula je bila 2004. Znači, prethodne 4 godine je u Italiji uvek druga ekipa uzimala titulu. Znači, jednom je bio Posilipo prvak, jednom Reko, jednom Breša, jednom Savona. I to je bila u stvari ta snaga italijanske lige. Vreme, da. Nakon toga kreće era Reka, koja je, mislim, dosta uticala i na kvalitet, opšti kvalitet vaterpola i u svetu i u Evropi, u Italiji naročito, zato što su ubili taj prirodan proces, prirodnu konkurenciju. Imali su dosta novca, kupovali su igrače koji umesto da budu nosioci u drugim klubovima i da se suprotstavljaju... Kupovali ih i čak i da ih ne koriste. Da, kupovali su da ne bi igrali za drugi. Tako je, i oni su imali u jednom momentu čak po 20-30 igrača, gde su na klupi, na tribinama sedeli ljudi, strašni igrači koji su propadali, prosto. A ne samo što su oni propadali, nego što se ubijala taj prirodna konkurencija u vaterpolu i mislim da je to dosta jedan loš period za evropski vaterpolo, ne samo za po pitanju. I tu su i naši neki igrači završavali, pa su igrali po godinu, dve dana, pa igraju evrokupove. To je... Ne igraju prvenstvo, igraju evrokupove. Da, u periodu mali kada... Mali pod utakmica. Jeste. Tako da je ali taj period kad sam ja bio u Italiji, ja sam već otišao u Rusiju, to je stvarno ta italijanska liga bila tad bez premca. E sad, 2006. godina. Savona želi da te zadrži, koliko ja znam. Nemaš ni ti ništa protiv, ako imam dobru informaciju, i onda se pojavljuje ta ponuda Šturma, onako prilično bezobrazna, kažu mnogi da je to i danas najveći transfer u istoriji vaterpola.
Da. Ja sam tad, Savone Tela me zadrži, ali sam se ja tad skoro već dogovorio s Brešom. Jer je Breša tela po svaku cenu da dođem, Ćira bio tad u Breši. I ja sam tu između Savoni i Breše. U načelu sam se dogovorio s Brešom, još nisam potpisao, ali sam se dogovorio s Brešom. Jer Savone, Kašaš je već tad trebao da ide u Reko. Ekipa već nije mogla da ostane tog kvaliteta i ja sam, ja bi išao u Brešu. I mene su Rusi tad zvali. I ja stvarno ni na kraj pameti nisam imao Rusiju. Zato što ja sam se već navikao u Italiji, bilo mi je lepo. Propričao sam odavno već jezik i jednostavno sam se navikao na život u Italiji. I kad su oni mene prvi put zvali, ja sam tada njih, eto, onako da ne bi bilo ono što bi se reklo da bi ostao pristojan, onako na lep način sam im dao do znanja da nisam zainteresovan. E sad, tamo se dešavala specifična situacija. Prvo, da znamo da su taj period i u Rusiji, ne samo vaterpolu, nego ruski sport, ja mislim da nikada više novca nije davano za sport, osim u tom periodu u Rusiju. To je period kada, ako se sećate, kad je bila ona blokada NHL-a u Americi, kad je recimo Kazan dao, ne znam, 90 miliona dolara za jednu sezonu, da bi doveo sve igrače. Tako da, košarka, CSKA, budžet no limit u tom periodu. Rukomet, čehovski medvedi, no limit budžet. Tada Saturn, Šturm, Ruski, znači, to je bio period kad su Rusi prosto novaci, kažu da je tada valjda Putin u tom periodu rekao da mora da se ulaže u sport bez no limit, no limit, i to je bio taj period. Posle kada je došla ona kriza malo 2009. tad je i u Rusiji to palo, pa se posle vraćalo na drugi način. I u tom momentu se, Šturm je tada ekipa koja je relativno mlada formirana, ulazi u konkurenciju tada sa CSKA, sa Dinamom, sa Volgogradom, i imali su, vodio ih je Kabanov, i kupili su tad praktično celu prvu postavu ruske reprezentacije, igrala kod njih. Stvarno dobra ekipa. Plus par naših nekih igrača, tad su bili Maljković, Krstonošić, Jugoslav Asović igrao godinu dana pre toga, mislim da i Soro bio recimo pre toga godinu dana. I oni ulaze u konflikt sa Kabanovim, njih četvora, petora, Rusa, i ne mogu dalje, i oni odlaze svi u Dinamo. I sad odjednom se stvara jedna rupa strahovita, i tada sam, ja sam to posle saznao, da su oni kao, i šta sad da radimo, to je ta ruska neka čudna logika. I kao, šta sad da radimo, pa kao moramo da kupimo sad najboljeg. Dobro, ko je najbolji, i sad kao, ajde, došli su do mene, ali čekaj, ja sam jedan, ne mogu ja sad pet igrača da zamenim, ali ne, kao, dajte pare njemu koliko on hoće i šta sad, nema veze, ovo što su oni, to ćemo mi da damo njemu i nikom ništa. Onda su oni mene, ja to nisam znao, ja sam to tek posle razumeo. I oni mene kad su zvali prvi put, ja sam se na lep način zahvalio. Zovu ponovo, ja sad kao, ajde, znaš, tad je bio Rista tamo, Maljković, ja ga zovem Risto, što kaže, ne znam, oni su zapeli, ne pričaju nam ništa. Ok, drugi put sam se ja s njima čuo, treći put sam se ja čuo s njima, i sad već vidim da ne puštaju, da insistiraju, da pričamo o novcu. I ja tad nikad neću zaboraviti, evo, ovo nisam nikad ni pričao nikom. Ja tad njima kažem, ja tad bupnem cifru, koja je bila recimo u tom momentu 3,5 puta veća nego što sam ja imao u Italiji. Zato što mi se stvarno nije išlo. Da. Nije tu, ja sam već u tom periodu zaradio i dosta novca i nisam ja bio tad u situaciji da moram da po svaku cenu, zaista, ja sam imao tu sreću da smo mi u Beču bili dobro plaćeni i posle u Italiji. To su prosto bile godine kada se u vaterpolu zaista lepo zarađivalo za neke normalne okolnosti. Ja nisam hteo da idem u Rusiju. Mislim, neću da idem u Rusiju prosto. I ja buprem puta tri. I kad je on meni rekao, aha, dobro, javit ću ti sutra. Ja sad već vidim, čekaj, nije mi rekao ne, nego je rekao javit ću ti sutra. I sad ta noć dok on meni javi sutra, ja opet neću. Ja neću ni za puta tri. I on mene zove sutra i kaže, u redu je. Ja kažem, ali ti mene nisi razumeo. To je samo za jednu, pošto mi pričali na 3 godine. To je za jednu godinu, ne za 3. I sad ja mislim, on će tu da kaže, dobro, onda ništa. On kaže, aha, to se sjećam, aha, javit ću ti sutra. A u, reko, sunce ti poljubim, šta sad da radim ako kaže da je u redu? Sutra. Da naučiš ruski. I čovjek mene zove sutra i kaže, u redu je, kaže. Ja reko, i kako? I onda sam sad, tu je bilo kada mi daju, ma sve može. I tad sam ja prosto shvatio da ja moram tamo da idem, jer to je
čak i cifre koje su se spominjali tada u javnosti, to je bilo daleko, daleko manje od onoga što je bilo objektivno. Pošteno. Mislim, ja o tome nisam nikad pričao, jer je to sad sa ove distancije posle 15 godina možemo da pričamo o tim stvarima i stvarno taj novac koji sam ja tada tamo dobio i u sve uslove i je bio takav da ja nisam to mogao da odbijem i otišao sam tamo i onda opet krenuo od opet neke nule, jer to je opet neka druga sredina, ja sam se vamo navikao na neke način stvari. Način života, drugi. Način života, mentalitet, ali sam zaista bio jako srećan posle tog perioda u Rusiji, prvo zbog ljudi koje sam upoznao novu kulturu, upoznaš jezik, stekneš jedno životno iskustvo i na kraju krajeva imali smo i lepe rezultate. Uspeli smo na kraju s tim Šturmom praktično samo jednu od te moje tri godine koliko sam tamo igrao, izgubili smo samo jedno prvenstvo, osvojili smo dva prvenstva, dva kupa, znači sve smo uspeli da osvojimo, iako je tada i Ruska liga zaista u tom periodu, jer recimo prve godine su za Kazanj igrali Vlada Gojković, Savić i Kodinović. Plus Marat Zakirov, ne znam, tamo neki Nemac, zaboravio sam mu prezime, i neki ruski reprezentativci. U Volgogradu je igrala ono ekipa koja standardno u Volgradu ima 10 godina uvek najbolje ruski igrače. U CSKA je u to vreme igrao, mislim da Živko Gocić bio u CSKA. U CSKA je Dinamo Moskva, slagaću. Cela tih pet igrača naših ruskih reprezentativaca, ne znam, od Jerišova, Jaceva, Stratana, oni su svi bili tamo. Par Mađara, znači stvarno bila mnogo jaka liga tada ruska, te 2-3 godine. Tako da je to bio period kada je u kojem, mislim, na kraju sam stvarno srećan, ne samo sa tog finansijskog aspekta koji je bio u tom momentu nešto što se verovatno posle više nikad nije ni ponovilo, jer više nikad prvo ni Rusija nije bila u toj situaciji, a i vaterpolo kao sport je posle ušao u neke druge probleme, ali jedno veliko iskustvo i sa tog sportskog aspekta, a i znate, upoznate se sa jednim drugom filozofijom vaterpola, s kojom možda i ne morate se slažete, ali to je jedno veliko iskustvo. Ipak smo mi svi odrasli na toj jugoslovenskoj školi vaterpola, pa ta doktrina vaterpola, pa onda kao što sam se u Italiji upoznao sa jednom novom načinom razmišljenja koji se negde se slažeš, negde ne, ali ti pomogne i da te upotpuni kao ličnosti, kao sportistu, je tako isto se desilo u Rusiji. I zaista sam onako srećan i zahvalan Bogu što sam imao tu priliku da prvo živim u toj zemlji, da igram tamo vaterpolo i da se upoznam sa svim stvarima s kojima sam se upoznao. Još jedno lepo poglavlje svakako u tvom životu. Sad ono što je meni fascinantno za tvoju karijeru je da si u periodu od 96. do 2009. dakle punih 14 sezona bio najbolji strelac nacionalnog šampionata gde god da si bio. Da, to se tako ispostavilo da sam u Beče kad sam otišao, te prve godine nisam bio prvi strelac lige, to je bila 94. 95. I već od 95. 96. sam bio prvi strelac lige i eto na kraju se ispostavilo da sam do kraja karijere, u stvari tih 6 godina u Bečiju, pa 5 u Italiji, 3 u Kamolju, 2 u Savoni i još 3 godine u Rusiji. Pa dobro, to jeste možda podatak od svih podataka mojih, hajde, golovi, trofeji, vamo, tamo, bilo igrača koji su dali više golova od mene na svetskom nivou, jer su više igrali na kraju kraja. Stjart je igrao 30 godina. Do 40. I preko. Da, i ne znam, Hadži tamo, onaj Rumun i tako, ne umanjujući njihov kvalitet, apsolutno kao igrač. Ali ne znam da li je to neko, to je onako jedan podatak koji je pitanje i u drugim sportovima, da li je, možda je to i najzanimljiviji moment čitave te moje statističke karijere, biti u nizu 14 godina u tri različite zemlje, stalno prvi strelac, a igrao sam u ekipama različita kvaliteta, nisam ja uvijek bio u najboljim ekipama. Da, pa. Tako da sećam se tada da sam recimo u Italiji, sam se svake godine sa Benedekom, je tu bilo ko će da bude, baš me pogodila njegova smrt. Ajde baš malo da ispričam, kad si već, imam jedno drugo pitanje, nešto drugo sa teba te pitam, ali ajde da se malo dotaknemo, stvarno legenda. Kažu da je, mislim, ja ga nisam upoznao nikad, kažu da je bio i sjajna ličnost i veliki igrač, sećam ga se koji igrač, ali ti si onako pozvan da pričaš o Tiboru Benedeku. Ja ga nisam dobro poznao, zaista nisam ga dobro poznao, nismo nikad igrali zajedno i nisam nikada imao prilike nešto duže s njim da razgovaram. Ali je on na neki čudan način dosta uticao na moj razvoj. Tada kada je Balaš Vince došao u Beče, mislim, i ja sam to ni napisao, iz jako mi žao što mu možda to sve nisam rekao. Zašto mu nisam rekao, nemam pojma. Tako,
tako život namestio. Ali ovaj, Balaš Vince kada je došao u Beči, upravo te kasete i to o čemu sam govorio, ovaj, on je baš voleo Tibora, on je s njim igrao u Ipeš Doži i on je dosta i pomogao Tiboru da bude to što je bio. On je već sa nekih svojih 18-19 godina ušao u A reprezentaciju Mađarske i bio zaista jedan onako izuzetno dominantan igrač koji je jedan od prvih tih all-around igrača koji je mogao da igra na više pozicije. Tako. I onda sam ja kroz te kasete koje sam gledao ovaj, u nedogled, nekako mi je, ta njegova igra mi je zaista bila fascinantna. Na ta jedna neumorivost, on prosto nije stajao čovjek, čitavu utakmicu, to je fascinantno bilo. To je jednostavno, gledaš i ne veruješ da li je moguće da čovjek nestaje. I stvarno nekako mi je, kažem, tad ga nisam ni poznavao, vidio sam ga ovako par puta, on je stariji od mene 6 godina, ja sam tad bio još, imao 7-18 godina. I stvarno sam, baš mi je onako, predstavljao je meni nekog igrača, ne sada potpuno tehnički kako bi ja voleo da izgledam, ali neki aspekti igre koji su meni stvarno bili fascinanti što se tiče njega. I onda smo mi počeli da igramo jedan protiv drugog, polako. I onda sam ja baš na njega onako znao da idem, valjda iz toga, on nije ni znao čovjek zbog čega. I onda sam ga ja onako išao sam, baš sam išao tvrdo, u želji da sam sebi dokažem da ja to mogu. I ne mogu da kažem da nisam dokazivao. Mi smo bili zaista suparnici i nekad je bio on bolji, nekad ja. Ali je zanimljivo što se tiče njega da, na primjer, nikad, mi smo imali stvarno tih okršaja sa Mađarima, svakakvih, i tu bilo igrača i prljavih i ovakvih i onakvih, koji su u granicama normale, koji to je vaterpolo muški sport i to nema nikakvih problema. Ali on je, kad god bi ja na njega krenuo tvrdo, on je na jedan čudan način te dovodio u stanje da te bude sramota posle toga, kad god pređeš granicu. I ovaj, i nikada nije vraćao, bio, on je bio stalno, duel je tu uvek bio jak, ali on nikad nije prelazio tu granicu koju sam ja znao da pređem. Mislim, ja nisam baš, dok sam bio igrač, uvek slagao bi kad bi rekao da nisam prelazio tu granicu, možda nekad, ali šta da radimo, tako je. Ovaj, i onda je on nekako te anestezira na čudan način. Ima jednu čudnu ljudsku energiju. To nema veze sa igračkom. Ljudsku energiju koja je mene onda još više fascinirala. I onda sam i od ovih, sa njim, i Kodinović i Vosinović igrali sa njim dugo i stvarno su mi pričali da je neumoran, da trenira, to je u nedogled. Mislim, stvarno jedna energija. Pa on je na kraju igrao do 40 i neke godine. No. I to je igrao na vrhunskom nivou. Bio je kapitan Reka sa 42 godine. Mislim da je Prlinović čak igrao sa njim. Jeste, igrao Andrija Sim, jeste. I sve to, on mi je stvarno mi onako bio jedan igrač, ako bi morao da kažem, ok, svi smo mi kao klinci, se kao, uzor nam je bio Milanović, pošto je on bio simbol 80. godina vaterpola i svako od nas imao po nekog igrača, ja sam, recimo, meni je Dejan Savić kad sam bio klinac, kad sam ja imao 11-12, a Deki imao 15-16, bio neko koji, jer Dejan Savić je, to ljudi ni ne znaju, u tom svom prvom periodu bio izuzetan napadač, golgeter, on je posle počeo tu da se muva nazad. E, baš smo pričali o tome kada je bio predenje. Dejan je bio, kaki, Dejan je razbio, znači raznosio. I onda, recimo, Dejan mi je tada bio neko ko mi je, ovaj, ko mi je imponovao i kog sam želeo da sledim i tako dalje. I bilo je tu još igrač, ali mi je nekako Tibor čitavu karijeru, iako smo posle imali mnoštvo duela između sebe, ostao neko po mnogo aspekata specifičan i kome mogu slobodno da kažem sam se divio na jedan čudan način, a nikad mu to nisam rekao. Nikad mu to nisam rekao, čak sam možda i bio negde zatvoreniji, jer ja to prema tim drugim protivničkim igračima nisam baš nešto bio mnogo otvoren. Ovi naši su voleli da se druže, ja to nisam. Ajmo sada da se vratimo ono što je bilo šokantno za širu vaterpolo javnost, pa ne samo vaterpolo javnost, nego i kompletnu sportsku javnost. Da li su te godine, tih 14 godina, da kažem, dominacije, konstantno si bio najbolji strelac, da li je to uticalo negde u najboljim godinama, 31 godinu si imao kada si odlučio da završiš karijeru, ili ako u krajnjem slučaju da posjetiš naše gledalce zbog čega si i kako se to dogodilo? Da, pa ja sam tada u nekim mojim planovima želeo da igram u Londonu, do 34. I eto, da sam igrao olimpijske igre u Londonu, to bi mi bile pete olimpijske igre i bio bi verovatno, neverovatno, sigurno jedini igrač sa ovih prostora, ne Srbije, nego sa ovih prostora iz bivše Jugoslavije i ovih prostora, koji je u nekoj ekipnom sportu bio na pet olimpijskih igara. Pojedinačni sportovi su znali da budu, ali ekipni sport teško.
zbog činjenice sam s 18 bio u Atlanti. I onda posle, ovaj, i to mi je negde bila ideja. E sada, ja sam se već umorio malo, bio, mentalno sam se bio umorio, ali ajde kao London je treba da mi bude neki motiv. Iako sam stvarno bio umoran, baš zbog toga, ja sam s 14 ušao u prvi tim mislim, o tome ja nešto ni ne volim da pričam, ali ljudi koji su igrali sa mnom znali su koliko sam ja ovaj, bio posvećen tom sportu. I jako sam mnogo trenirao. Ja nisam sreo u ovaj, igrača koji je bio oko mene da je trenirao približno meni. I to ne smatram kao, ne znam, svoj kakav kvalitet, nego jednostavno ja sam smatrao da to je tako ispravno i stvarno sam mnogo trenirao. I držao sam tu tenziju i nije bilo, ovaj, nisam nikada dozvolio sebi da se opustim. I ja znam tih par godina i u reprezentaciji, sećam se, i u klubovima posle, igrači neki su imali veći problem od mene da li su otišli u kafanu, u grad, nego od trenera. Ja to nisam to, smetalo mi je to kao, prosto mi je smetalo. I znao sam nekad da budem i ovako i onako. Baš zbog toga jer sam smatrao taj, da moramo da vodimo taj spartanski život i da je to cena ako želimo da se ovim bavimo ispravno. I stvarno tom svom sportu od momenta kad sam ušao u njega do te posljednje utakmice igrao sam je sa temperaturom 39-40, ovaj, baš sam goreo tu posljednju utakmicu kad smo dobili Volgograd. Ne postoji trening na koji sam ušao i odradio ga onako, bez veze. I ne postoji ni jedna stvar, nema, moj svaki duel je bio, to je pucalo. Znači, znaju ljudi koji su igrali sa mnom protiv mene i tu sam bio beskrupulozan i tu sam znao da imam i konflikte i sukobe s igračima, jer ja nisam puštao nikoga. Znači, nema meso u meso, pa šta nam Bog da. I ja sam osjećao tada već da počinjem da gubim, jeste to 31 godina, ali je to dug već bio period tog načina života, počela su putovanja da mi smetaju, nisam mogao više to, hotel. Drugo, shvatio sam da počinjem da imam manje tolerancije za mlade igrače, mi igramo trening u utakmicu, meni skoči mladi igrač na glavu, ja ga udarim, ne smijem da ga udarim, zato što sam ja bio mladi igrač. Da, da. Onda, ja sam imao još koncentracije za utakmice i mogao sam da se, ali trening je počeo da mi bude problem, da ga radim na nivou na kojem sam ga radio sve ove godine. A ja sam rekao sebi, kad ne budeš bio spreman da radiš trening isto ko sa 18 godina, neću, mislim neću jer to nije fair prema mom sportu. E to sam počeo da osjećam, ali sam kao sebi izgurat ću još te 3 godine. E onda su se desile neke stvari gde sam ja shvatio da nije objektivno još te 3 godine, ne zato što ja fizički nisam mogao, nego iz nekih drugih okolnosti, prosto sam doneo takve odluke. I kad sam odlučio da neću igrati više za reprezentaciju, bez obzira što sam ja tada mogu da igram za klub i da lepo i da zarađujem, i ja sam te godine, mi je Orobić bio trener u Šturmu, i ja sam na početku sezone njemu rekao, ja ove godine završam karijeru. On počeo se smeje, kaže, ajde, kao, mene si našao. Ja kažem, ozbiljno ti kažem, kao, daj bre, kao, rekao, vidjet ćeš, ove godine uzmemo mi ovo ruski kup i prvenstvo i ja sam završio. Ja sam stvarno, mislim da mi je čak ta godina, 2008-2009, možda bila i najbolje u prethodnih 4-5 godina. Znači, stvarno sam bio, mislim da sam Reku tada dao u Ligi šampiona 11 golova na 2 utakmice. Tad Tom Reku, na primjer. Ruski kup i prvenstvo smo uzeli to prvenstvo. Ja sam igrao, dobio sam neku temperaturu, tukli smo Volgograd 3-0 u finalu. Tukli smo ih odmah tamo i dve tamo smo ih odmah dobili, 2-0 i treću kući. Znači, stvarno sam odigrao sezonu u kojoj ni po jednom parametru ne treba završiš karijeru posle takve sezone. A sam ja donao odluku u septembru, zbog svih tih stvari, rekao sam, došao je kraj i ako ništa drugo, neće moći da pričaju. Znaš, onaj Matori Šapić, ne može se mrda po onom bazenu, ne može se dobaci do gola. To, za mene, barem te priče, nema, neće biti tako. E sad, zapamtite da smo stali kada je u pitanju kraj karijere. Okay. Moramo da se osvrnemo na bogatu reprezentativnu karijeru. Počelo je sa 2 juniorska prvenstva Evrope, 1995. i 1996. Dve zlatne medalje sa tadašnjom Jugoslavijom i tada si je proglašen za najboljeg igrača i strelca i onda prvo veliko takmičenje Atlanta 96. Da, Atlanta je bilo takmičenje u kojem ja nisam ni znao da ću završiti u toj ekipi. To je stvarno bila ekipa ono igrača, sjajnih igrača od ne znam, Milanovića, Šoštara, Mirka Vičevića, Zimonjića, Uskokovića, mislim, stvarno jedna ekipa svih dokazanih igrača. Ja sam tada, to je opet bila neka specifična situacija, to leto ja sam bio u Bečiju, tu su neki problemi u Savezu, preuzimanja, vamo, tamo, sad da ne pričam, praktično svi igrači Bečija nisu ni otišli sa spiska, nisu pozvani, ne mogu više da se setim. I nekako mi nisu baš davali šanse pretrene da uđem da upadnem u tu ekipu.
naročito što na moje poziciji, a ja sam te godine dao tih 150 golova, ne znam, ali na moje poziciji su tada igrali Mirko Vičević, igrao Savić koji je tada bio realno bolji od mene, igrao Vujasinović, to mu je bilo kao drugo mesto kada ide sa beka, i na to sve se još tu dolazio, ne znam, neki Zimonjić sa te strane, znači prosto tu nisam mogao da prođem. Bila je rupa na desnoj strani, ali ja nisam nikad igrao desno. I bila je rupa kao drugi, treći bek. Prosto na mestima na kojima ja nisam igrao. I ja sam bio svestan da mogu da prođem samo tako. I stvarno sam na tim pripremama rekao sebi, ma, igraćeš desno, šta te briga, znači sve ću da uradim da upadnem u tu ekipu. I stvarno sam tu trenirao onako... Milanović je tada dosta, verovatno, uticao da ja budem unutra, bez obzira što Andrić je bio selektor, ali Igor se tu dosta pitao, zato što mislim da je tad, eto, trebao ime taj neki bek i tako dalje, i taj neki moj bezobrazluk tada koji sam ja imao kao klinac. Ispostavilo se da sam u toj Atlanti, bez obzira na naš loš rezultat, nažalost, to bilo moje odlično olimpijske igre. Ja sam tamo To su jedine igre, izvini, na kojima si učestvovao da nisi osvojio medalju. Da, ali mislim, ja realno sam tamo bio stvarno igrač koji, od kog se nije ni očekivalo, da. Ne znam šta. Ali sam ja počeo te olimpijske igre sa, ne znam, par minuta u igri, a završio sam je utakmica za peto mesto gde nisam izlazio iz igre, na primjer. I to su stvarno period, to leto i te olimpijske igre isto ogromnog mog napretka. Iako, kažem, rezultat, nažalost, bilo je tu dosta nekog spleta okolnosti, ali možda su i te olimpijske igre u Atlanti pomogle negde i svemu onome što se posle dešavalo, jer se tu onda iskristalisala neka druga, nova generacija, napravila se smena generacija, nas pet smo ostali iz te ekipe, Savić, Trbojević, Vujasinović, Uskoković i ja, vraćeni su neki drugi igrači, pozvani neki mladi, ne znam, Nikodinović, tako da. Tako da, ono što je zanimljivo za te olimpijske igre u Atlanti, da se njih i dan danas od svih olimpijskih igara najviše upečatljivije sećam, ne zbog tog rezultata koji je bio takav kakav je bio, nego zbog uduševljenja, jer ja sam tad imao 18 godina i sve mi je bilo, ja sad, ne znam, dolazim u restoran, pored mene stoji Sabonis, pa kao tamo stoji Linford Christie, pa kao, ne znam, Ronaldo, futbaler, pa kao, šta je ovo? Pravilno. Original Ronaldo. I onda je to bilo, prosto, ja to nikad neću zaboraviti, to znaš, sad ideš, gledaš onako kod sebe, sam si... izbezumljen si od euforije, jer prosto to su ljudi kojima se ti diviš, gledaš ih na televiziji. I čitav taj događaj u Atlanti je, nikad ga neću zaboraviti. Već posle Sidney, već znaš šta je, ja sam već bio, ušao već u neke zreli igračke godine, tad si fokusiran na svoj rezultat, tad ni ne gledaš ko se šeta pored tebe, baš te briga. Ali ta Atlanta je bila, evo i dan danas je se sećam, zaista na jedan tako najglamurozniji način, valjda zato što je meni to sve bilo tako glamurozno. A onda ide najbolji period tvoje generacije od 2001. do 2008. godine, na velikim takmičenjima redom ste osvajali sve medalje, verujem da si tada najviše uživao. Da, pa to je period kad smo osvojili dosta tih medalja, mislim da tu objektivno, mislim, naša generacija imala jedan usud, to je činjenica, bez obzira na sve, a to je, znači, jugoslovenski vaterpolo je do 1991. godine bio u svakom pogledu dominantan u okviru svetskog vaterpola. Znači, ne samo igrački, nego i logistički i u svakom drugom pogledu. I, ajde, da ne bude sada da se pogrešno shvati, ali je činjenica da u toku 80. godina je bilo i nekih takmičenja gde možda i mi nismo, pitanje da smo zasluživali da budemo baš prvi ili možda drugi, treći, ali zahvaljujući toj strahovitoj logistici koju smo imali, a šta da vam kažem kada mi recimo na olimpijskim igrama u Los Angelesu, gde na tribinama sedi Ronald Reagan, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, gde dajemo go za 5-5, gde Milivoje Bebić udara laktom u glavu ovog Amerikanca, daje go i sudija kao nije video, svira 5-5 i Amerikanci gube zlato u sred Los Angelesa, final olimpijskih igara. Mislim, to je ta logistika naša koju smo mi imali, to je strahovito. I bili su poprilično isfrustrirani svi ti Italijani i Španci. Mi smo držali sve, držali smo Lajn, držali smo najjače te institucije. I onda se dešavaju sankcije, mi nestajemo i rastura se taj čitav sistem i oni hvataju svoje pozicije, Italijani svoje, Španci naročito i tako dalje, svi drugi. Prvi koji se vraćaju su Hrvati, mi ostajemo. Mi se tek vraćamo 95. to je 96. I tu se mi vraćamo, to je ta generacija. I onda smo mi morali da trpimo sve one što su oni trpeli Amerikanci. Znači, suđenje koje smo mi imali, ja stvarno ne želim tu daleko od toga da se sad nešto pravdam, ali od periodu 97. pa do 2004. 5. sigurno, tih 7-8 godina,
To je, mi smo morali da budemo za 4 gola bolji od nekoga da bi dobili jedan gol. Znači, to je sigurno tako. Tu nema, nema tu, tu matematika, pa mi smo u Sidniju na olimpijskim igrama finale protiv Mađara, odnosno isključenja recimo 19-6. Evo vi sad uzmite našu ekipu zadnjih 10 godina, to ne postoji. Bilo je kad su nas krali i ove generacije, da, 19-6, odnosno isključenja, to je nezamislivo. U današnjem vaterpolu, ne za našu ekipu, za bilo koje dve ekipe u finalu u ovaj velikog takmičenja. 13 puta više igrač više, to je. Da, to je neverovatno, ali da, pritom kažem, ne igramo turnir neki bezvezni, nego igramo final olimpijskih igara. Tako da smo mi negde i tu cenu platili i, ovaj, i naravno, naš kvalitet je bio takav kakav je bio i na kraju te medalje koje smo uzeli, one oslikavaju naš kvalitet u tom momentu. Nismo imali sreću sa tim olimpijskim zlatom. I šta je tu zanimljivo? Mislim da u tom periodu od 2002. do 2008. smo Mađare tukli na svim takmičenjima osim na olimpijskim igrama. Znači, to ste ti pitan, to 2004. bio sam na tribinama. Da. Kako se toga sećaš? Znači, 7-5, 3 četvrtine... Ta pa posljednja 0-3. Da, to mi, pa to, mislim, ne meni, verovatno što svima nama je to najteža utakmica u životu. Mi smo poveli 3-0, oni su se vratili 3-3, a tu su ih malo sudije vratili. Ali, mislim, na toj utakmici su nas i najmanje sudije pokrali. To bi bilo nefer reći. Znači, tu klije su bili bolji. Ali ima jedan moment koji ja sebi neću nikad oprostiti, eto. I to nikad nigde nisam ni rekao, pa nisam imao prilike da kažem. Ja sam išao na kiša stalno. Gergelje. Da, mi smo igrali dve utakmice tad zajedno. On je nama dao 7 golova u dve utakmice. Svih 7 je dao kad sam ja bio na klupi. Svih 7. Ja sam igrao izuzetno tvrdo i agresivno na njega. Izuzetno. I mi smo imali naše duele, ali ja sam znao da moram da prelazim tu granicu, jer kada igram tako agresivno, onda on ne može da se koncentriše na ovo i bavi se nekim drugim stvarima. I 7-5, ja sam dao gol za 7-5. To je bio kraj treće. I ja sam tražio zamenu. Izlazim napolje, ulazi umesto mene Peđa Jokić. I ja tad izlazim, rekao, da sam morao da izađem, mislim, kao ajde da se osvežim, da bi ušao u zadnjoj četvrtini da... I Peđa ulazi umesto mene i oni dobiju igrača više, sećam se. I jer taj, mislim da je taj gol za 7-6 bio važniji nego onaj za 7-7, čini mi se to bio za 7-6. Gde kiš staje na tu stativu, ajde sad da malo pričam terminologijom vaterpolo i ko ne razume od gledalaca, oprostit će mi. I sad sam ja, recimo, kad sam bio u igri, sam znao da moram da ga držim za glavu i da ne može da se izvuče. I gotovo. A oni su imali tu akciju kad kašaš stane gore, onda Biroš povuče levo, kašaš povuče u sredinu i kiš se izvuče sa stative. I ja, kad bi vidio gore Kašaša i ovoga, ja ga uvatim za glavu i dole ga držim i ne puštam ga. I to je što je. Tako je. Tako je. I može da se desi da sudija to vidi da mi izbaci. Ako ne vidi, on se izvući, neće sigurno. I Peđa prosto nije on igrao tu protiv. Peđa je odigrao onako školski što bi odigrao svaki drugi igrao. On je stao iza, on mu se izvuko. Kiš je stvarno u tim godinama, prvo on je čovjek koji ima 2 metra, ima ogromne poluge. Da. Se digne iz vode. Da, i on je izlazio, njemu je Kašaš digao tu loptu, on je izleteo na nju i tu nema odbrane. Znači, tu možeš da digneš petor ruku, tu posle ne možeš nikom više ni da zameriš. Mislim, ja sam zato njega... Ako ga ne držiš za glavu, gotovo. Da, hvala Bogu, imao veliku glavu, pa si imao zašto ga uvrš. Do duše za kapicu. Za kapicu. Kada smotaš za kapicu, onda ne možeš se izvući. I oni daju 7-6 i ja se vraćam i posle toga nam daju nešto 7-7 i to je završilo kako je završilo. Neću nikad sebi oprostiti taj izlazak i bio je još jedan moment na kraju kad je lopta završila kod mene zadnjih par sekundi. Mi smo dobili jednog igrača više i oni su obično izlazili uvek na mene, na to krilo. I onda iz nekog razloga su zablokirali i ostali unutra, usko. Ja sam dobio loptu i stvarno sam imao liniju i otvoren šut. I ja sam krenuo. I u tom trenutku, to je neverovatno, bio je, izašlo je posle u žurnalu fotografija, jedna više nikad nisam posle video, žao mi je što je nisam isekao. Ja sam tada čuo zvižduk jedan koji je bio zaista karakterističan sudijski zvižduk kad izbacuje nekoga. To je ono, da zaustaviš igru. I ja sam krenuo na go i samo sam čuo taj zvižduk. Ja sam stao, misleći, pošto sam znao da ima još 3-4 sekunde, da je negde još isključenje, jer ja ako šutnem, neće mi priznati go, jer se zaustavlja igra, da. Lopta će otići, dok je mi ubacimo iz kornera ili negde, pokriće nas, prođe.
Ja sam stao misleći da on dok daje isključenje, ja ću odmah da odigram na tog igrača i da ubacimo imamo 3 sekunde, damo go. Ja stajem, znači Mađar je ostao povučen, mislim da je baš bio kiš. Okrećem se ka sudiji, koji je tu bio iznad, a vreme ide sve vreme. I on meni ovako pokaže. Kao, nisam ja svirao. Kako sam se ja vratio nazad, to je već bio nemoj. Da. To je bio sekund, ja sam šutnuo, lopta otišla preko gola i tako je ta utakmica završila. Posle su našli, pošto je, bio si na ti... Na bio sam, ja sam bio... Bio onaj visoki bazen, sećaš se da je bio visok bazen? Sećam se, da. Stajao je neki Mađar navijač u tom prvom redu, visoko, gore, praktično u visini sudije, i imao pištaljku onu, i on je čovjek... Ali ne, to pokazate koliko je ta nacija vaterpolo nacija. Da, on je naravno znao šta da odsvira čovjek. Pa naravno, da. 3 sekunde do kraja, gde on mene izbacuje... Možda ne bi ja ni dao go, ali bi je barem opalio u normalnim okolnostima, možda bi izvukao produžetke, možda bi se sve to drugačije desilo. Sudbina je htela da mi ne uzmemo to olimpijsko zlato, kao što je posle sudbina htela da je, eto, Dejan Savić, da ga Dejan Savić uzme kao neko ko je vodio praktično tu generaciju koja je nakon nas došla i to je tako život. Ja sam srećan što sam, što je ipak to olimpijsko zlato relativno brzo došlo kod nas. Pa da. Jer nije, eto, dosta tih igrača koji su s nama igrali su ga u stvari osvojili i negde ispravili, ajde da kažemo, nepravdu da ipak taj srpski vaterpolo nije ovaj. E sad kad si spomenuo Dejana Savića, on je baš bio ovde pre 2 nedelje i rekao da je skoro gledao to finale i da je shvatio da je on kriv za 8. gol Mađara. Znaš da je rekao, kaže, možda će dobijem packe, kaže, od njih, ali gledao sam, kaže, ja sam kriv za taj 8. gol. Da, ne znam, mislim da je taj gol bio na kraju iz penala, ili ne mogu da se setim, nešto je zaronio, Molnar je nešto zaronio, Benedek je tamo. Mislim, to sada ko je kriv, ko nije, nije ni važno, ali evo, na primer, Dejan kaže da je on kriv, ja kažem da sam ja kriv za svoje. Znači, svako od nas je u stvari krenuo od sebe i ne može sebi doprosti neki moment, jer je svako od nas mogao da tu više. Nažalost, eto, tako je ispalo, najbolja namera bila, ali moramo da budemo ipak fair, da ta generacija mađarska, ti godina, je pitanje, znači, da li su oni ikada imali u istoriji svoju takvu generaciju, to je bila generacija sa 4 levoruka igrača, gde se ne zna ko je bolji sa... Zaista jedna fantastična ekipa koja na kraju krajeva, mislim da ni oni nisu, jesu uzeli oni 3 olimpijska zlata. Ali bezana. Ali nisu o evropska, svetska prvenstva, nisu, znali su da završe, tako je. I mi smo bili razlog tome, sigurno, jer smo osvojili dosta tih zlatnih medalja. Tako da je činjenica da nije to samo naša, što bi se reklo, nego jedna stvarno fantastična ekipa proti koje smo igrali. I danas sam stvarno jako srećan što sam eto imao tu sreću da u tom periodu igram protiv takvih igrača, da se sa njima nadmećem i da na taj način obeležimo taj evropski i svetski vaterpolo kad smo ga igrali. Ta evropska prvenstva o kojima si pričao, Kranj, Beograd, Budimpešta ili u stvari, ajde idemo redom, Budimpešta, Kranj, Beograd, 3 zlata ste osvojili, tvoja generacija tada, da li je taj Kranj onako najviše pamtiš po specifičnim okolnostima, u krajnjem slučaju i tu utakmicu sa Hrvatskom ti si baš i rešio, ako se ja dobro sećam, svojim golom, taj posljednji gol za 9-8, ako se ja sećam, da, taj rezultat bio. Ali su stvarno okolnosti bile neverovatne, onda tuča i sve. Zbog okolnosti, ono. Da, ali nama je bilo, nama je teža bila Budimpešta. Uh-huh. Jer je Budimpešta bila takmičenje, mi smo čekali zlato 2-3 godine, sve nešto srebro, bronza, srebro, bronza. I ta Budimpešta je bukvalno bila... Više nismo mogli da izdržimo da budemo srebrni ili bronzani. 97. srebro, pa 98. bronza, pa 99. bila ok, ajde da ne ulazim u nju, pa 2000. taj Sidney. I onda nam je ta budi, igraš tamo na njihovom Arge Cigitu kod Mađara, u hramu Vaterpola, gde cela zemlja je tamo na nogama, i ta, ona je bila teža, čini mi se. A Kranj je bio, pa to je stvarno nešto što neko, mislim, to se doživlja jednom u životu. Mi smo bukvalno žive glave izvukli. Ja tvrdim, jedva žive glave izvukli. Ja tvrdim da je utakmica imala drugi tok, da oni nisu vodili celu utakmicu, da se ona ne bi završila. Mislim, to samo mi koji smo bili tamo i ti ljudi na tribinama znaju koliko su to bile ratne okolnosti, jer to je taka, toliko su zakazali organizatori da su, oni su pustili bukvalno divljake na tribine koji, prvo pitanje da li znaju šta je vaterpolo, tu došli tako kako su došli, i da Hrvati nisu vodili celu utakmicu. Da je drugačije možda bilo, siguran sam se ne bi završilo i siguran sam se mi ne bi izvukli, jer mi nismo mogli da se tek tako sa bazena. E onda, kad je krenuo taj haos, mi smo se u tom haosu nekako izvukli. Druga stvar, ja se sećam da smo mi, prvo tada su i ti hrvatski igrači zaista žrtvovali svoju bezbednost da bi nas zaštitili.
To je prva stvar. A druga stvar, ja se sećam kad je krenuo taj haos posle utakmice. Mislim, prvo, mi smo pre početka utakmice, oni su nas gađali staklenim flašama. Nama su pukucale staklene flaše pored klupe. Znači, ta utakmica je bila zaista toliko u nenormalnim okolnostima i opet smo je okrenuli, ne znam, 7-4, isto nešto bilo. 7, ja sam dao 7-5, Vlada 7-6, ja 7, ne mogu setim. I taj gol koji smo dali za pobedu je bilo isto... Smo dobili nešto igrača više, meni nešto Zloković gurno loptu, nešto smo nešto izmrljali, ne mogu da se setim sada ovaj tačno, ali je ovaj, kad se završila utakmica i kad je krenuo haos, ja znam da smo se mi skupili tamo na bazenu i mislim da sam im ja rekao, nemojmo da idemo, ako krenu da skaču, mi ulazimo u vodu, nas 20 mora njih 200 da bude da bi mogli da nam nanesu štetu u vodi, a na suvom, da. Na suvom, i mi smo stvarno bili sve vreme u blizu vode, nismo se odvajali od bazena, jer nismo znali kako će... Nema policije, nema ničega. To je neverovatno bilo nešto i sreće je da nije bilo žrtava ni sa čije strane. To je stvarno bila utakmica, bila, ne ponovila se. Mi smo, ja mislim, napustili bazen kasnu noć, kad su došle te specijalne jedinice, nas izvuku u hotelu, onda smo u hotelu primili tu medalju. I ona jeste bila najčudnija, ali teža nam je bila, čini mi se da nam je bila teža Budimpešta. Mi već u Kranju... onako, ovaj, već mi se čini dobili to malo neko samopouzdanje, pa činjenica smo mogli da okrenemo jedno finale koje si gubio sredinom trećeg, gde oni potpuno drže utakmicu pod kontrolom, da smo bili u stanju u tim okolnostima da okrenemo svoju korist, pokazuje već snagu jedne ekipe tada koju smo mi imali. E sad, ne možemo da te ne pitamo za svetsko prvenstvo u Montrealu 2005. kada si takođe sa svojim saigračima osvojio zlatnu medalju, tada je postalo jasno da vam u kolekciji zlata nedostaje samo olimpijsko. Montreal je bio, ovaj, pa to je bio taj period, četvrta, peta godina kad sam ja igrao vjerojatno najbolje vaterpolo. I šeste sam igrao dobro baš na Evropskom prvenstvu u Beogradu. I te godine sam ja, recimo, osvojili smo, znači, Line Cup, osvojili smo italijansko prvenstvo, osvojili smo svetsku ligu i osvojili smo Montreal svetsko prvenstvo. Ja sam bio najbolji strelac italijanske lige, bio sam proglašen najboljim igračem, mislim, play-offa italijanskog. Bio sam najbolji strelac Len Kupa, osvojili smo Len Kup, osvojili smo italijansko prvenstvo. Bio sam najbolji strelac svetske lige, bio sam proglašen najboljim igračem finalnog turnira svetske lige, osvojili smo svetsko prvenstvo u Montrealu i bio sam proglašen najboljim strelacem i igračem. Ja ne znam da se to ikada, znači, na svim takmičenjima te godine kojima sam učestvovao, smo mi bili prvi, ja sam uzeo sve pojedinačne, ovaj, to je stvarno bila godina. Takva godina mi se više nikad nije ponovila, ni pre ni posle. I ona je zaista bila tamo u Montrealu, ovaj, i ta atmosfera koja je bila, bilo i naših ljudi, i ta utakmica s Hrvatima u polufinalu koja je bila onako, ovaj, fantastična, jer su bili izmešani naši hrvatski navijači, pošto su ih tako pustili. Nadam je bilo čudno što se ne tuku, ovaj, pošto su se obično tukli ono, ovaj, kad smo negdje igrali. A onda su nam rekli, ne, pa kaže, može da se biješ, a to odmah deportuju, kaže, za ovaj, iz zemlje. I onda oni stoje i ne tuku se, da čekaju da se završi posle, pa će možda da se bije. Elem, ovaj, ali je, igrali smo dobar vaterpol u tom Montrealu. Stvarno smo dobar vaterpol igrali i ok, to finale je opet bilo kao i svako finale gde je teško, ali postoje utakmice koje možda s polja izgledaju i za gledaoce da je se dobila jednako teško kao neka druga, ali tu u bazenu se osjeća. Ja mislim da mi u tom Montrealu nismo mogli da izgubimo. Mislim, bez obzira što smo dobili polufinale 1-2 razlike Hrvate i finale 1, ali svima je tu bilo jasno da ne mogu da nas dobiju. Kao i 2006. u Beogradu na Evropskom prvenstvu. Prosto posle te Atine, posle tog poraza, jednostavno je bilo jasno da prvo sledeće takmičenje je naše i Božije. Znači, tu ne može da igra više niko s nama i to je, nekako je to bilo jasno. E, sad moram da te pitam neke stvari koje su takođe onako negde obeležile tvoju karijeru. Tači, provlačile se malo neke priče kroz medije. Verovatno negde ide o onog što si rekao da nije bilo lako sa tobom u pojedinim trenucima. Pa, a da mi pričaš malo o toj Firenci 99. godine i zašto nije bilo tada na spisku selektora Nikole Stamenića? Pa, nije me bilo, ja i Nikola smo imali problem od početka, zato što jednostavno način na koji je on smatrao da treba prema meni da se ophodi nije bio način na koji sam ja smatrao. Ja nisam nikad imao problem ni treninga, ni bilo čega i mislim da sam uvijek bio jako disciplinovan i slušao sve treba. Ali sam imao malo problem tih nekih stvari na koje Nikola voleo da lomi igrače i sad neki uspevao da slomi i ja to nisam prihvatao. Sad možda s ove tačke gledišta, ne znam.
Ali sa te tačke gledišta mi je bilo neprihvatljivo. Ja sam tada, ne znam, da neke primere ću dati, ne znam. Ja sam tad nosio minđuše, na primjer. I bilo sam tu, bilo tu još nekih igrača koji stavio minđuš. I dođe Nikola i kaže, nismo mi pederski klub, kaže, nismo mi pederska ekipa, ne može se nositi minđuše. I sad taj neki uzme i baci je i ne stavio više nikad. Ja kažem, nikakav problem, ja ću da skinem za vreme treninga, posle treninga. Nemoš ti meni da odlučiš da ću ja nosim, iđuš ili neću. I ja je vratim. I onda je problem. Zato što je to, a ja imam tad 20 godina, Nikola Stamnić, tad najbolji trener na svetu, a ovo, a on, i tako dalje. Sad danas bi je vjerojatno i ja skinem, nemam pojma. Da, pa dobro. Tad ja nisam teo to da uradim i tako. I bilo je tu mnogi nekih drugih situacija, razno raznih. Ali sam smatrao da sam ja ipak u bazenu, nikada nisam radio bilo šta suprotno pravilima bazena, vaterpola, na štetu ekipe i tako dalje. I smatrao sam da te neke moje stvari, da ću ja nosim iđuše ili da se tetoviram ili ne znam šta radim, da to mora da ostane moje. Na kraju kraja sam punoletan odrastao čovjek i... Ali, opet, pričamo, to je ipak vreme, neko drugo vreme jeste, bilo i svašta jeste. Nešto. To je danas, verovatno, to ne postoji, ali to je bilo neko drugo vreme. I tako, mi smo imali te neke... nesuglasice i on je mene godinu dana pre te Firence 98. sa jednog treninga, isto je bilo tako nešto, ne mogu setim šta, ja sam nešto prokomentarisao, on je mene poslao kući. Ne bi sada ja iznosio neke stvari, ja sam tu, bilo je tu neki, da sam ja hteo da se, a reći ću samo ovo, da sam hteo da se vratim za Firencu, mogu sam da se vratim. Aha, okej. Okay. Ja nisam hteo da se vratim. Eto, a kako sam mogao se vratim nije ni važno, zato što nije puno je prošlo godine i vremena. Ja tad nisam hteo da se vratim zato što sam smatrao da ako treba da igram i da se vratim, da to treba bude, da to ja trebam da budem ja. A ne, samo na mikrofon, a ne zato što je a ne zato što se sad tu neko napravi da neki dogovor, ja na to nisam pristao i vratio sam se 2000-te, ali to je bio razlog. Ne kažem daleko od toga da sam bio ja samo u pravu. Ali ne mislim ni da je on bio. Ni dan danas ne mislim da je bio potpuno u pravu, zato što mislim, i evo to će vam danas Savić koji se bavi tim poslom, i Vujasinović, oni se time bave, ja se ne bavim, ne možete da prilazite istom svim igračima na isti način. I to je danas potpuno jasno, ali to je bilo neko drugo vreme gde si ti imao kalup, i trener ima svoj kalup, i ako se ti ne uklapuš u njegov kalup, on to ne interesuje ga. Nije bitno ni ko si, šta si. Ni ko si, ni kako, ni da li ti prija danas, evo, kažem vam, razgovarajte sa njim, oni će vam reći, sa nekim moraš da pričaš, na nekog moraš da vičeš, nekog moraš da maziš, nekim, prosto različiti smo ljudi. On nije želeo da se bavi sa mnom, a ja sam isto kao i svaki drugi, kako svaki čovjek imao neke svoje specifičnosti i on nije teo prihvati to, ja nisam teo prihvati nešto drugo i tako. I onda si se vratio, kao što si rekao, 2000. Barcelona, 2003. Ono polufinale sa Italijanima kada ste kažnjeni ti je Savić, kako ga pamtiš? Priča se da nikada kompletna generacija nije bila toliko frustrirana suđenjem u tom slučaju Holanđana i Francuza. Nisam ja bio tad ljut na suđenje, ja sam bio ljut na nas i to sam ispolio. Mislim, ja sam stvarno malo puta u karijeri gubio na taj način potpuno kontrolu. Tad smo izgubili ja i Dejan, ja sam izgubio više, zato sam i dobio par meseci više kazne. ali nisam ja bio ljut na suđenje. Oni jesu nas tada krali, koliko su nas krali na svim drugim utakmicama. Ali na toj utakmici smo mi stvarno isto krenuli 3-0. Ma nije bilo šanse nas dobio. I kako, šta se tu sve dešavalo i kako smo mi počeli pravimo gluposti. Baš sam bio ljut na nas. I onda je došao kraj utakmice kada je već bilo evidentno da smo izgubili. I ja sam udario Benčevengu tada. Mislim, bez veze sam ga udario. Stvarno nisam trebao ga udarim. I to sam ga udario ispred sudio i on se tu izvrnuo. Ono kako Italijani vole da se izvrnu. Teatralno, da. I ovo je mene izbacio. Ja sam izlazio, već nisam mogu ništa ni da gledam. Kako sam ja izlazio, Savić je već dobio 3 lična, čini mi se. I već je tamo na klupi nešto skako, ne znam na koga. I kako sam ja izašao, tako je došao Martinez, mislim da se zvao, Kubanac, delegat. Došao je na klupu da smiruje Savića, da smiruje sad sve. Mi gubimo i sad ljuti smo na sve žive, a realno smo ljuti na nas. I Savić napada Martineza, sudiju, ja izlazim. Ne znam isto šta sudi i kažem i onako nervozan uzimam badem mantil, stavljam na rame i krećem da idem u slačionicu. Još utakmica ono polu traje. U tom momentu se pojavljuje neki čovek koji ide ka meni. Ja tad ne znam ko je taj čovek. Posle sam saznao. I pričam je onako na nekom lošem našem
ono kao, ne, moj bato, ne znam šta je govorio. I on meni tad prilazi i kako on meni prilazi, ja uzmem i bacim ga na tribinu. I odim. I završi se to. I sad, Savić je tamo nastavio pravi svoj haos, ja nisam ni gledao šta je radio, u svakom slučaju, to se tako završilo. I sad mi dolazimo uveče u hotel i sad mi vidimo neka nervoza, tenzija oko nas dvojice, problem, Len, ovo šta ste radili, ja pitan je šta si ti radio, on kaže tamo s Martinezom, šta si ti radio, pitan mene, ja kaže, nema pojem nekog sam bacio tamo, ne znam ni ko je. I sad sve to u redu, šta se ispostavlja? Ispostavlja se taj kog sam ja bacio u tribine, tada Markulescu, prvi čovjek Fine, neuticani čovjek, ne u vaterpolu, nego u plivanju vaterpolu zajedno, i priča sedam jezika, pa priča malo i srpski. Tu te prevario. Da, i ovaj, i to je sad najzanimljivije. Sad ja i Savić, ovaj, sećam se, odmah su nas kaznili da ne možda igramo za treće. Da, za treće, da. I sad čekamo kaznu. I kažu nama, Manolić nam kaže, mora da idete, kaže, kao na malo suđenje. Kako suđenje sad? Kaže, mora da idete tamo, ne znam, gde smo išli, taj Montjuic tamo gde su. Ovaj, da, i gore su oni imali neke svoje kancelarije i sad idemo ja i Savić tamo kao da se pokajemo. Kao, nismo hteli. Ja, ajde, šta ćemo? Idemo se pokajamo. Idemo ja i Dejan i ovaj, sećam se, ja sad sedim ispred, on sad ulazi prvi u tu prostoriju. I sad on unutra, ja sad ne znam šta se dešava, on izlazi napolje i kaže mi, ja kažem, šta je, ko je, vidjet ćeš, kaže. On izlazi, ja ulazim, znači bukvalno ulazim u prostoriju u kojoj stoji onaj dugačak sto kao iz filmova, stoji jedno 60 ljudi, ono, veće staraca nekih. Šta je ono, kao sedi na čelo stola, ja sedim na čelo stola. To sve ovi zvaničici, Len, Fin, svi. Sedi Markulescu tu pored on. Sad on sve kao Fin, mislim, znam ja šta je problem meni. Meni je problem što sam to uradio. I kao, zašto si to uradio? Ja kažem, neću više nikad, majke mi. Nisam hteo. Nisam znao šta radim i tako. Ovaj, ispričao mi to, izađem ja napolje, kaže, Den, jesi vidio? Rekao, jesam. Kaže on, ja kad sam ušao, Den ušao u tu prostoriju, i kad ih je video, on mislio neki sastanak gde je pogrešio. Prema tako, ne, ti dođi, ti tebe čekamo. Evo, nakon toga su oni nama dali meni 9 meseci, njemu 6 kazne, zabrane igranja. Sreća je tada naša bila. To je, izvini, Fin je to bio, Fina. Da. Pošto je bilo svetsko prvenstvo. Što se kvalifikovali za olimpijske igre? To je drugo. Prvo takmičenje je bilo sledeće godine svetska liga, ali Len je tada bio u sukobu sa Finom. I Len nije telo priznat tu, ovaj, nije priznavalo tu njihovu odluku. Inače, da su priznali, i ja i on bi izgubili sledeću celu sezonu, što je u tim godinama katastrofalno. I to je bila sreća u nesreći, što smo igrali ipak normalnu sezonu. Ja, u Italiji smo bojica bili, mislim da on bio u Firenci. Ja sam tad bio u Savoni, ne znam gde, u Kamolju. I, ovaj, tako da je to tako prošlo, samo smo preskočili taj svetsku ligu u Njujorku sledeće godine. Ali je to onako bilo, sećam se... I posle sam ja zapamtio ko je Markulescu. Džaba. I on je zapamtio ko si ti. Iz više aspekata. A kaži mi taj Peking 2008. godine. Propustio si utakmicu za treće mesto, doživio si povredu, mediji su pisali u sukobu sa Šefikom, ti si posle demantovao. Ajde sad s ove tačke gledišta. Mislim, sukoba je bilo, nema šta. Danas sukoba je bilo, ali nema veze sa onim kako je bilo predstavljeno. Kako vam kažem, to je tada ta potreba za senzacionalizmom, tad su već krenuli ti tabloidi i tad je već bilo zanimljivije sve to okolo nego ono što, a nego utakmice za treće mesto koje nas čeka. Druga stvar, ja i Denis smo dva dana posle toga, dva dana nakon njihovog dolaska iz Pekinga, jer sam ja otišao ranije na operaciju, sedeli ovako pred novinarima. Šta je zanimljivo? Zanimljivo je, sećam se tada da su mi rekli u Savezu da je najveći broj akreditovanih recimo novinara ili ekipa bilo 28 posle Kranja, a tad ih je bilo, na primjer, 90 nešto na toj konferenciji. Mi smo sedeli i odgovorili na sva pitanja i na sve ono što je bilo. Sedeli smo jedan preko puta pored drugog. I dostoje do sukoba, do spleta nesrećnih okolnosti. Da li smo se tukli tako kako su oni predstavili? Nismo, pošto ja sam tad imao 105 kila, on 120. Tako dva čoveka kad se potuku, ne bi moglo da bude meni slomljena noga, njemu ruka i nigde ništa. Znači, mi se tukli nismo, da li smo se sporečkali, jesmo, da li je tu stvarno to što se tu desilo, to ne može čovjek više ni da objasni kako sam ja slomio nogu, a posle kako on slomio ruku, to nije ni važno. Ali je ono što je važno da se kaže, i to ljudi moraju da znaju u sportu. Znači, ja i Denis smo odrasli zajedno na Novom Beogradu, pa je on bio čak i u Beču na periodu. Zajedno smo počeli da treniramo na 11. aprilu. Pa je on otišao u Partizan, ja ostao u Zvezdi.
Pa ja mislim da smo se ja imam potukli na 15 puta. Najmanje. Zato što je to normalno u sportu. Da. Zato što bez, ako ti nije stalo, onda se nećeš ni sa kim potući. To ti isto kao u kući. A s kim se najviše svađaš? Pa sa onim dok ti je najviše stalo. Bukvalno. E sad, zašto se u tim periodima... Zato što si mlad, zato što si pun adrenalina, pun testosterona, pun svega. Zato što kako... I to je normalno. I najmanje smo se potukli tu noć. Da. Kad se to sve desilo. Da. Najmanje. A najviše to mi je pričalo, da. Zato što je... Pa, pričalo se zato što smo mi izgubili tu utakmicu koju ne znam ni danas kako smo izgubili. Da. I to je sad posljedna priča, to polufinalisti. Mi smo s tim Amerikancima igrali ne znam koliko utakmica tih 10 godina, nismo nikad ništa gubili, onda smo izgubili najvažniju utakmicu, jer se tad znalo da nas Mađari ne mogu da dobiju u finalu. Znači, nema Boga da nas dobiju i nisu nas ni dobili, nego smo na kraju igrali za treće mesto. Denis opet sa druge strane, tu je bilo neki drugih stvari, zašto je on bio nervozan i tako dalje, i ja u to ne bih ulazio, mi smo tad rekli što smo rekli, to je prošlo. Ali, šta hoću da kažem, ekipa u kojoj nema. Sad, kad ja kažem tuče, možda je tuča i previše, ali i tuče. Ta ekipa ne može napraviti vrhunski rezultat. Zato što toj ekipi nije stalo. Zato što toj ekipi nije stalo. Pa vi imate Đorđevića i Danilovića 90. godine, 92. kad osvajaju kup šampiona, ljudi ne razgovaraju godinu dana. Zato što je to tako. Zato što u tim godinama ti prosto imaš... I mi smo imali mnogo sukoba među sobom. Kako kažem... Svi od tih sukoba prođu za jedan, dva dana, ti njemu zameriš, on tebi zameri, nećeš da staneš, nećeš, i tako dalje. Kažem, tada je možda to i najmanje bilo, bila je, neki drugi razlozi su bili. To je, nažalost, ružno iskorišćeno i to je negde bio početak kasnije, a vi sad obratite pažnju, i sada u sportu, nažalost, kad se desi nešto unutar neke ekipe, privuče veću pažnju nego rezultate koje ta ekipa napravila u svim drugim sportima. A ljudi koji se ne bave sportom ne shvataju tu atmosferu koja u sportskoj ekipi vlada. Bez te tenzije, bez te napetosti, bez toga da... Pa slušao sam Dejana Stankovića, koji sad skoro je nešto pričao. A normalno je, kaže, uletiš ti njemu jače na treningu start, pa on skoči na tebe. A to je normalno, zato što je to ono što te pokreće, zato što ti je stalo da budete bolji, da pobedite. Nema te ekipe u kojoj nema sukoba, u kojoj nema nesuglasica, koja je u stanju da se suprotstavi na najvišem nivou nekome drugom. Tako da, ja znam čak i trenere koji su namerno stalno pospešili. A mora, mislim, bez te tenzije, naravno da je tu sad mera, mora da postoji. Kažem, taj Peking je bio splet nekih nesrećnih okolnosti. Ok, naravno, i mog karaktera, ne kažem ja, nikada to nisam govorio, da sam bio, ja je lak za saradnju i da sam bio jednostavan. Ja, ono što, iza čega mogu da stojim, i da nisam grešio, grešio sam milion puta, ali i to će vam, mislim, potvrditi svako ko je sa mnom igrao i ko je sa mnom sarađivao. Nikada ni od koga nisam tražio ono što nisam bio spreman sam da uradim. To je apsolutno tako. I ako sam sam grešio, onda sam možda grešio kad sam to od nekog drugog tražio. Ali nikada nisam bio neko ko traži od drugoga nešto, a da sam nije na to spreman. I na kraju krajeva, kad je sve to prošlo i kad se završile karijere, ne postoji igrač s kojim nemam dobar kontakt, sa kojim nemam komunikaciju, znači prosto nema... I to su sve periodi normalni u periodu odrastanja ljudi i ekipe. I mislim da je to sasvim normalno u svim ekipama. Tako da, taj Peking, nažalost, mislim da je ipak ta činjenica, mi nismo ušli u finale, igrali onda to što se desilo tu noć, je to malo zasenilo i napravilo tu čitavu ujdurmu. Ali kažem, mi smo sedeli jedan pored drugog i niko od tih novinara nije ništa smeo da pita, iako je mogo da pita koji ti sada. I mi smo tada ulazili čak i u detalje u koje ja sad ne bi ulazio jer je prošlo puno vremena, ali Denis je... Mislim, kako kažem, nema puno ljudi, Čira, Denis i tako, tih par koje se znamo od najnižih dana. Kažem, Denis sam se povukao jedno 15 puta pre toga. Tako pa da. Iskreno ti kažem, ja te ne bih ni pitao tada. Da. A zbog čega? Upravo zbog ovog što si pričao sada, jer ja tako kapiram život isto, znaš, zato što sada svoje distance ti je lakše pričaš o tome i okej okay da pričamo o tome. U to vreme dok ste aktivni igrači... Ne, ali mi je smetalo, znaš, onaj koji o tome nije pisao, u redu je da ne pita, ali onaj koji o tome napravio priču... Pa dobro, okej, okay, to je druga stvar. Znaš, plasirao je, nisu svi, ne mogu da grešim dušu, da, nisu svi mediji, ali oni koji su plasirali... Pa onda dođi pa me pogledaju u oči pa reci. Tako je. Tako okay. Ili nije tako, sedimo mi jedan pored drugog. Tako da, eto, to je za taj Peking. Okay. E sad, u svakom slučaju završio si karijeru, ajmo opet malo brojke. 2675 postignutih golova, od toga u klubskoj karijeri 1694, a u reprezentativnoj 981. Znači, to su neverovatne brojke, stvarno. Pa, da, mislim, taj broj golova je veliki broj golova, ali je tu isto jako važno uzimati u obzir upravo to i ko koliko igra, jer neko ko igra 25 godina i neko ko igra 12-13 prosto nije ista
I mislim da sam ja, ja sam imao stvarno taj dobar prosek po utakmici. I mislim da sam to je, na primjer, u reprezentativnoj karijeri, ne znam koliko sam igrao utakmicu, mislim sam ja da je Savić imao 440 nešto, da sam ja oko 380 bio. Tu ja i Čira smo drugi, treći. Ali da je to negde prosek preko dva gola po utakmici, što nije lako dati preko dva gola na utakmici sa svim utakmicama koje igraš. I nekako su ti golovi mene obeležili čitav moj život, ali sam ja zbog tih golova nijednog trenutka nisam sebi dozvoljavao da druge aspekte igre zanemarim. I upravo ovo što sam ti rekao, da sam ja 96. sa 18 godina ušao u tu ekipu kao odbrambeni igrač i kao neko ko igra na desnoj strani, koji ne daje golove, nego se bavi nekim potpuno drugim zadacima u igri. Meni je zaista izuzetno bio važan celokupan utisak u bazenu koji ostavljam i kvalitet koji dajem. I zato jako cenim igrače koji daju golove, ali protiv koga ne može niko drugi baš da se naigra. Evo sad, pošto kažem, niti sam u vaterpolu na taj način, nisam ni pričao, ja o svojom vaterpolu ne pričam, evo sad ovde, pošto je ovo tema, onda mogu. Ja mislim da nema tog igrača, a evo, voleo bi da se taj pojavi, da mi to kaže, koji je igrao protiv mene, a koji se naigrao vaterpolu. I to nekako, bez obzira na te sve golove, ti golovi su tako, to je bio, ja sam voleo da dajem golove i vaterpol i svaki sport se igra zbog golova, a sam na ovo možda i ponosniji, baš na ovo. Ali baš tako, kako sam rekao, nema tog koji se ne igra vaterpola, kako sam ja čuo. E sad, Marina, zapamtio sam ono gde si stala vezanu za kraj karijere. Dakle, ti si, kad si završio karijeru, dakle, 2009. godine, da li si tada znao čime ćeš se dalje baviti? Pokazivao si sklonosti ka sportu. Jedno vreme si, mislim, ka svom sportu, bio si angažovan u Crvenoj zvezdi, bio si jedno vreme angažovan u Savoni. I mislim da je to jedna onako dobra uvertira da pređemo malo na priču o Novom Beogradu, klubu koji onako sve više okupira pažnju, najviše okupira pažnju činjenicom da dolaze kvalitetni igrači, da radi vrhunski trener u toj ekipi i Novi Beograd od ove godine, pa možemo slobodno reći, bit će i kandidat za osvajanje šampionske titule. Zašto ne? Zašto bežati od istine? Da, pa ne, ja sam kad sam završio karijeru, stvarno nisam znao ja kad sam ušao u tu lokalnu politiku, ja sam to zamišljao drugačije i to se otišlo svojim tokom. Kad sam ja shvatio u što sam ušao, već je bilo kasno, a opet moj karakter mi onda nije dozvoljavao da se povučem bez borbe i onda sam u borbi dan danas. Dobro. Tako da to je sad druga priča, nećemo o tome. A što se tiče vaterpola, trebalo mi je par godina se oladim malo od svega. I pratio ga jesam, ali ne previše. Nakon toga sam malo pomogao gore kad je Novi Beograd pravljen. I neki moji prijatelji su ga gore napravili. On je zaista krenuo kao jedan klub koji na najniže mogući nivou tako rađeno s decom i ja sam tu, eto. Malte ne tu nikakav neki pretjeran utjecaj nisam imao pre 5 godina kad je on napravljen. I onda pre jednu godinu i po dana, tako, meni se javila potreba za vaterpolo, nekako je tako. Javilo mi se i tad je Vlada ono, bio u Reku, završio, došao ovde. I sve to nekako spontano išlo. Ja sam ga zvao i rekao, hoćeš da ja bi probao malo pomognem ovom klubu. Ovako i onako. Ali mi treba neko ko će sa mnom sa tog aspekta stručnog, ja ne mogu time da se bavim. Iako ću biti na bazenu koliko mogu, čak sam, ljudi ne znaju, ja sam pred godinu i po dana vodio i tu drugu ekipu i drugoj ligi i kao trener sedeo na nekim utakmicama i tako dalje, nije ni važno. I Vlada je tada pristao na to i mislim, stvarno mu hvala na tome, zato što je bio spreman da se uđe u nešto što je tako delovalo poprilično daleko. Sam rekao, ali trebaš mi sa pozicije da on nam ne treba godinu dana. Pokušamo napravimo nešto ozbiljnije, pokušamo napravimo ozbiljan klub. Ako nam se okolnosti nameste, da napravimo ozbiljan klub. I tu smo se dogovorili lako i krenuli. Ja vidjet ćemo gde ćemo doći. Mislim da smo za ovih godinu i po dana zaista napravili kvalitetan klub. Kvalitetan sa svih aspekata. Počeš i od rada s mlađim kategorijama. Imamo dobre trenere mlađih kategorija. Vlada je tu postavio, zaista uzeo na sebe potpuno ceo sistem da organizuje tehnički, taktički, stručno. I evo, ove godine su se malo namestile neke stvari da se dovedu neki igrači. I ja bih stvarno voleo da i učinit ću sve da dokle god budem bio u poziciji da napravim taj klub, stabilan klub koji će onda možda moći i bez moje pretrane podrške da funkcioniše. U ovom momentu realno to nije moguće, to je činjenica. Ali ću učiniti sve da, jer nekako to je opet sada posle svih tih godina moja neka
potreba da tom mom sportu vratim na neki drugi način i eto, nadam se da ću uspeti jednim delom. E, sad iskoristit ćemo priliku da ti pitamo i kako gledaš na aktuelni trenutak srpskog klubskog vaterpola. Pa ne bi bilo fair da puno o tome pričam jer nisam u njemu pretrano učestvo. Postoje neke stvari koje ja sam onako video, neke stvari koje mi baš nisu mnogo bile jasne, ali dobro. Neke stvari koje sam ukazivao pre godinu i po dana, pa evo dođo smo na to. O čemu sam ja govorio, ali dobro. Mislim da je dobra stvar što postoji Radnički, što postoji Šabac, što postoje ljudi koji žele da se bave vaterpolom. Mislim da nije dobro što se dešava u Partizanu i zaista bi volio da se što pre situacija tu razreši, kako god. Kako god, iako tu ima mnogo, istina je uvek negde na sredini i ne postoji jedan krivac za tu situaciju. Da, uvek šta tako. God ko mislio, i mi iz vaterpola znamo dobro da to nije tako. Bilo bi dobro da Zvezda bude ono što je bila posljednjih par godina, ako mislim da su i oni imali priliku da naprave ozbiljniji klub nego što su ga napravili, naročito posle titule prvaka Evrope i onih igrača koje su imali. Ali je, eto, ja koliko god bude mogao, ja ću pomoći. I eto, možda sam i imao prilike da pomognem, to jest nudio da pomognem na nekom drugom nivou, možda nije bilo razumevanje ili nekog drugog interesa, nije ni važno. Vaterpolo je sport koji meni mnogo dao, sve mi je dao. Ja sam tu fair, ja ili mu pomažem ili mu ne pomažem, ali mu ne odmažem nikada. I ja dok se nisam bio tu blizu tog vaterpola, ja ni na jedan način mu odmagao nisam, jednostavno nisam mogao da pomognem i imao sam svoju potrebu da se od njega slonim. Sad sam na ovaj način tu, prijemi, hoću da pomognem, pokušat ću kroz Novi Beograd koliko god bude mogao da napravim što bolji klub koji će da služi srpskom vaterpolu, neće onda služi kineskom vaterpolu, nego srpskom. I ukoliko bude mogao da pomognem i na nekom višem nivou, pomoći ću. Znaš što mislim, jedna digresija samo, kad smo kod Novog Beograda, najveća opština u Beogradu, sad si aktivan u klubu, imaš podatak koliko dece sada trenira u Novom Beogradu? Nemam te podatke, iskreno da budem, to ne znam, ali znam da se taj broj povećava sada. Kako, biće nam Vlada gost odu u septembru, obećao je. Kako se dobija, pa mislim kako dovodite kvalitetnije trenere, kako pravite rezultate kvalitetnije za te mlađe kategorije. Teško je klub koji postoji 5 godina da imaš kategoriju, ne znam, momaka od 12-13 kvalitetnu kad su oni već po drugim klubovima i mi imamo tu dobru, mislim, tu generaciju 2008. koja je dobra, koja je počela kod nas pre 5 godina. Ali koliko ja znam, nisam sad zadnjih par meseci gore ni na bazen baš išao zbog drugih stvari, imao sam druge još obaveze i tako, ali nadam se da ću od septembra opet stići po ove gore da odem i da će to da krene. I drago mi je što su, mislim da ipak ove godine će biti jedan nivo vaterpola dosta kvalitetan, mislim da je važno da se razvija Srpska liga. Ja jesam uvek za sva druga takmičenja, ali ne može da bude prioritet bilo koja druga liga pre nego Srpska. Ima potencijala ovde, imamo Šabac, imamo Kragujevac, imamo Novi Sad, pa imamo i Suboticu, pa imamo i Beograd, pa može tu da se dođeš do nekih centara. Mislim da ukoliko se ne bude radilo na tim mlađim igračima, neće ni reprezentacija moći večno da na kraju krajeva tu se već pokazuju neke potencijalne šupljine koje, pitanje kako ćemo ih popuniti. To Dejan i Vlada bolje znaju od mene, pošto su oni u tome, a to je problem tog kvalitetnih utakmica u domaćim prvenstvima, pa ja to nisam znao pre godinu i po dana ili 2 godine. To je neka neverovatna cifra naših igrača koji igraju po inostranstvu. Ja znam da u Mađarskoj 20-30 igrača igralo, pa ne znam, po Italiji nekim drugim ligama, po ne znam, Francuskoj, to je neverovatan broj ljudi koji igraju u inostranstvu. Znači, bilo bi dobro da jedan broj tih ljudi ipak bude ovde, ali normalno da imaju uslove zahvaljujući kojim će moći da igraju i da se ovde igra i da se trenira dobar i kvalitetan vaterpol. Ja sam srećan što je Dejan tu, srećan sam što je Vlada sad, što smo zajedno ovde kroz ovaj klub i eto negde sad se mi tu skupljamo se na taj neki malo. Kao već sad starci na drugi način. Da, drugi način. Prije nego što krenemo na glumačku karijeru, samo ću te pitati kada gledaš reprezentaciju, da li si se više nervirao dok si igrao ili sada gledaš Savićevu ekipu? Kad igraš ne možeš da se nerviraš. Tu nerviraš se posle. Da. A kad gledaš onda se nerviraš pošto si navijač. I onda ti je teško jer sve nešto misliš ti bi bolje, a ne bi bolje. Kako bi bolje, nego to ti je koji... Što kad gledaš futbol, pa misliš ti bi bolje kad bi tamo utrčao. Tako da mislim da se nerviram kao i svaki navijač. Kad gleda navijački, uvek je teško gledati. Mada me, kad sam bio igrač, uvek mi je smetala ta teza
e, koliko sam se iznervirao dok sam vas gledao. Pa ispade sad nama koji gledamo gore nego njima koji su igrali ili ne daj Bože kad izgubi. Tako da njima je uvek najteže i te ljude treba razumeti. Ja ih razumem jer sam to sve prošao, navijam za njih, srećan sam zbog svih rezultata koji su postigli i nadam se da će ipak srpski vaterpolo jako neće biti lako baš zbog svih ovih stvari uspeti da održi ovaj, ne mora uvek da bude prvo mesto i zlato, ali da ostane u samom vrhu. To je izuzetno bitno jer tradicija srpskog vaterpola ovaj, mora da se nastavi. Idemo na film. Kad porastim bit ću kengur. 2004. godina postoje kultni film, tad si ti bio na vrhuncu karijere. Aj, reci nam malo, kako se uopšte dogodilo da uđeš u te glumačke vode? Pa sad ne znam baš koliko sam ušao u glumačke vode. Pa dobro, tada. Kaže, yes. Ispašće da sam ovaj, kao da sam Leonardo DiCaprio. Ovaj. A ja snimio 5 minuta. Pa dobro. Ali je činjenica da je ovaj, taj film spletom nekih čudnih okolnosti zaista ušao u jedno najgledanijih filmova srpske kinematografije i zaista se onako ušao među ljude na jedan specifičan način i ne verujem da iko ko je radio tada na filmu, a bila jedna sjajna ekipa, počeši od reditelja tada Raša Andrića preko svih glumaca koji su njemu bili, očekivao da će on ovaj, izazvati takvu reakciju, jer je sniman je poprilično skromno i brzo i tako dalje. Ja sam se stvarno slučajno tamo, tada je Sergej Trifunović je meni tada bio rekao da ne mogu više se setim kako smo mi došli do toga da te snimaju neki film i tako. Ja sam rekao, dobro, kad budem bio, ja sam tad bio u Italiji, kad budem bio u Beogradu, rekao, zovi me da dođem da vidim tamo, ono, kao zanimljivo ti je da vidiš kako se snima. Onda mi je on rekao, jao, ima jedna uloga, fali nam taj tip, ne možemo ga nađemo, ne provlači se puno kroz film, ali nam treba tako neko sad i tako dalje. Ja kažem, dobro, što mi pričaš ti to? A mislio sam ako možda pročitaš scenariju, aj, molim te ovo, ono. I ja kao pročitam scenariju, ali nisam ja to što ovaj, pretpostavljao. I stvarno je scenariju super bio, ti kad ga pročitaš vidiš da je scenariju sjajan. Pa rekao, kako si te vidio? Rekao, pokvarit ću vam film, čoveče, ne znam da glumim. Ma nemoj da brineš, kaže. Pa rekao, ja sam tad u Italiji, ne mogu. Ovaj, kažu, nema veze, mi to film, ja to nisam ni znao da ti film snimaš kao, ono, kao, da, možeš da. Kraj pa početak, ja sam to mislio, ide redom sve, kao, kao kako ćete vi da znate kad ja dolazim na redom, kao, beži budalo, ne snima se tako. O, dobro, rekao, ne znam. Kažu, on, ostavit ću mi te tvoje scene, kao, kad ti budeš mogao, ja sam tada dolazio iz Italije, sećam se, neki ispita sam polagao, pa sam jednom u mjesec i po dana dolazio ovde u Beograd. I oni su to ostavili, taj deo za mene, i sećam se da mi je tada Raša Andrić, reditelj, ja ga pitam, pa kako sad? On kaže, ma ti to samo tako, kako ti misliš. Ok, dobio sam tekst. Čak ni tekst ja nisam, to sam ja pričao onako, ni to da, ni tekst da, bio da. Baš da sam ga ja pratio. Nismo ni ponavljali puno, možda 2 puta, 3. Zato valjda, mislim, i on je znao što mi više ponavljaš, da ću gori i gori biti. Nisam ja Pavle Vujisić, da kažem da i on je volio da ponavlja. Da. Ove, i to je tako i bilo, u tom momentu je sve bilo onako... Bilo je lepo druženje na tom snimanju i ništa više od toga. Niko nije mogao da pretpostaviti šta će to da ispadne. I onda kad je počeo da se daje, pa ni tad prve godine to nije tako izgledalo. I onda kako je prolazilo vreme, ti si počeo shvataš da postoje neki klinci koji nemaju pojma ni da ti igraš vaterpola, znaju da si ti neki gangula. I da ti viču gangula, ćao i dan danas. I onda je to, i onda sam shvatio u stvari koju sam sreću ja imao u životu. Da sam se pojavio jednom tako u nekom filmu. I da je taj film ušao u istoriju srpske kinematografije i da će vratno i za 30 godina neki klinci da gledaju tamo neku gangulu i tako dalje. I ono, mislim, kako kažem, bilo je tu još sportista koji su se pojavljivali u raznim nekim filmovima. Pa su to, je bio neki divac glumao nekog vampira, pa niko nije zapamtio divčevog vampira. Mislim, a ovo mog angulu zapamtio. Tako da, ovaj, kako se zove, jedna velika sreća i ovaj, iskustvo i eto šta drugo da kažem, osim što sam baš onako ponosan što sam dao neki svoj pečat tom ganguli i tom filmu i što ovaj, nisam prošao ko vampir voditeljica. E sad kad smo kod filmu, imam jedno pitanje iznenađenje za tebe. Sad će Vanja da pusti. Co? Veži mi oči, pošto su mi uši već vezane. I pitanje koje sam ti postavio za tvoj film, koji vidim da je još uvek u produkciji, je li istina da si mogao da budeš najbolja zgodna stativa na svetu? Da, ovo coa, veži mi uši, to je neka naša interna fora. Dobro. Koji sam u Jave nešto stalno govorio, pa je onda on umir od smeha kad ga bi to čuo. Što se tiče najbolje zgodne stative, da, on je, ovaj, ja sam na toj zgodnoj stativi na kojoj on kasnije igrao u reprezentaciji, ja sam tu počeo da igram u Bečeju. I stvarno sam imao tu to neko izvlačenje, ovaj,
ja sam možda među prvima krenuo to nešto sad ajde termini vaterpolo preko nogu da se izbacujem gore i ovaj i onda sam kretao na tu loptu, dakle sam je zakucavao. I baš je ovaj bio mislim stvarno tu kad mi izleti dobro lopta, kad mi se tu digne, je bilo teško zabraniti. Imao sam jako sam se na nogama izvlačio, ali nisam voleo da igram ja stativu. Zašto nisam voleo? Zato što sam tu onda zavisio od toga da će ovaj da mi baci ili neće. A ja sam voleo tamo da kad da zavisi od mene da ću ja da šutnem ili neću da šutnem. I onda sam ja bežao s te stative, stalno. Iako sam stvarno bio dobar. A onda je Savić nekako ušao na tu stativu, ne znam zbog čega. Iako on nije imao to izvlačenje gore, ali on je neki drugi svoj ovaj, dao to neki drugi kvalitet. Ali mi je stalno govorio to. I ovaj, znam kad sam, skoro smo se nešto vidjeli, onda mi je tražio ovaj, to kao kako, valjda zbog tih igrača koji mi pokazuju i tako dalje, to izvlačenje. I zato on kaže najbolja zgodna stativa na svetu, zato što sam ovaj, stvarno imao taj, to neko kretnje sa te stative, koje danas je to... To se podrazumeva, to danas rade ovaj, to danas rade mnogi igrači, ali tada pre 20, koliko to sad već ima, 20 godina i više, to stvarno tada nije bilo karakterističan, taj pokret preko nogu i ovaj, eto, to je. A da spomenemo i ples sa zvezdama? Ples sa zvezdama je bio, da, pa razlog zašto sam ja ušao tada u taj show je bio tada humanitarna fondacija koju sam ja tada tek osnovao. Pričat ćemo o tome, da. I... taj je bio jedan specifičan period u mom životu. Ja sam tad dobio sina, Maksima, to je 2013. Tada baš, ako se sećate, bila jedna velika akcija za dete, malu Tijanu, veliki novac se skupio, nažalost to dete je preminulo, u Americi nije uspjelo da se izleči, onda su se otvorile ovde afere, da li su pare otišle ovamo ili onamo, pa su počeli da napadaju njene roditelje i tako, to je meni sve bilo mučno, ja sam bio jako osetljiv tada, valjda zato što sam dobio dete svoje. I nekako nisam prosto mogao da verujem da u srpskom društvu ne postoji barem jedna stvar koju ne dovodimo u pitanje. Je li moguće da kao ni humanitarni rad i to moramo da kao da li je neko nešto muljio. I tad sam imao ideju da napravim jednu fondaciju koju niko neće dovoditi u pitanje. Način na koji ona funkcioniše, koja će biti lako dostupna svima, koja će biti dati svu moguću logistiku u skupljanju novca, koja će sve te prepreke koje su tada delovale, da li privatni račun, da li ovo, da li roditelj, da li ne roditelj, kome novac, kako to. I da tu probam da skratim priču, tad se pojavila taj ples sa zvezdama, ako se tako zvao taj show, i oni su rekli da to on ceo humanitarnog karaktera i da će posle svake epizode da se ide novac u humanitarne svrhe. Ja sam to tada shvatio da je to dobra prilika da pokažem svima, to jest da pokažem svima koliko je meni u stvari stalo do te fondacije. Jer ja o plesu nemam pojma. Nisam u životu, znači, ni u diskoteci dva koraka napravio. Isto ako ti je lakše. A, eto. Isto ako ti je lakše. I prvo, ples je jedna sjajna stvar, ali on mene ne interesuje. Znači, to ne znači da je on uopšte prelepa stvar, ali mene ples ne interesuje, kao što neke ljude ne interesuje sport. E sada, ja sam tada želeo da pokažem da i nešto što te ne interesuje i nešto za što nemaš ovaj, nikakvih afiniteta ili bilo kog druge vrste za animacije, da možeš, da to kad imaš viši cilj, kao što je meni bilo tada promocija te fondacije, da pokažem ljudima. I ja sam tada stvarno vežbao sa tom devojkom koja je bila profesionalna igračica, mi smo vežbali po par sati dnevno, to je bilo izuzetno naporno, imali smo samo par dana da pripremimo to. I ja sam u svakoj toj epizodi govorio o toj fondaciji, o fondaciji, o fondaciji, o fondaciji i nekako sam probio tada taj medijski tu fondaciji da se malo na nju obrati pažnja i svim onim što se dešavalo. Danas humanitarna fondacija Budi human je najveća fondacija ove vrste u svetu, ali apsolutno u svetu. Ona, kroz nas je prošlo i prolazi preko 22 miliona eura na stotine dece i odrasli kojima smo pomogli. Svakim danom pomažemo. Evo i sad mislim da imaju, ima mnogo akcija, ali sad je opet aktualna akcija za ovu malu Lanu, koja se ogroman novac skuplja, jer je za ovu Sofiju skupljen pre par dana. 2,5 miliona evra u pitanju. I ona je, mi smo ovde pričali sat i po, više ne znam koliko smo pričali, te o karijeri, te o, nisam pričao, to je moje politici, nije ni važno, ali najveća stvar u mom životu koju sam ja uradio, to je ta fondacija. I jer moje životno delo je ta fondacija. Ovo sve, kako kažem, ovde sam zabavljao ljude, tamo takmičio se. Ovo je jedna potpuno druga dimenzija i kada bih na kraju morao da kažem jednu najvažniju stvar u mom životu koju sam ja uradio, to je ta fondacija i ona će zauvek da bude. I ja imam obavezu i ta fondacija je već sada toliko velika izrasla da ne zavisi od mene više. Ona je institucija sama za sebe, ima ogroman kredibilitet u srpskom društvu. Pokušat ću još da pomognem da dođemo da malo otvorimo te granice
preko tih nekih SMS-ova da dođemo do naše dijaspore, da bi operativno bili efikasniji, ali poverenje koje ljudi imaju u nju je ogromno. Činjenica da je do sad prošlo preko 8 miliona poruka, preko 1,5 miliona ljudi pojedinačnih je nekad dalo nama novac da kroz nas ide za nekoga. To je jedno poverenje koje je pitanje da li postoji u ovoj državi institucija koja ima takvo poverenje, i to je moje životno delo i na to sam najviše ponosan i, kako kažem, i to je bio razlog tada tog plesa na koji sam isto ponosan, zato što mislim da nisam bio loš, iako sam, nisam u tome baš uživao i on je bio težak, ja sam to doživao kao obavezu, iako je ples jedna lepa i prelepa stvar, mislim, prosto to, prelepa stvar, ali kad za nju nemate baš talenta previše, onda džaba što je lepo. Ubrzat ćemo se malo, da. Dva sata smo već. Moram ti kažem nešto, stvarno imam veliko poštovanje, imaš i podršku i sa moje strane vezano za fondaciju, a na zbog čega, jer znam neke korisnike tvoje fondacije, već godinama unazad, znam šta si uradio 2016. godine, da si priložio i svoje medalje na aukcijsku prodaju i da si sav novac od te prodaje, od te medalje uplaćen za lečenje i terapije, i samo ti želim da nastaviš kad su te stvari u pitanju, jer stvarno, kažem, poznajem ljude koji su u fondaciji, koji su korisnici fondacije i koji, zahvaljujući tebi, su uspjeli da kažem, te neke životne probleme, nažalost, rešavaju na taj način i da ih reše na taj način. To znam neke primere koji su uspešno i završeni, što je zaista onako, kažem, imaš ogromno poštovanje za to. Hoćemo za kraj da se bavimo pitanjima gledalaca, ne, ili... Hoćemo pitanje gledalaca, ali moram prođemo samo kratko ovo o politici. Rekao sam ti, zanima me samo... Kako sam završio? Pa ne, kako ti se rodila uopšte ideja? Kako si uopšte došao? Moja ideja je bila da kao uđem kao da pomognem svojoj opštini, gradu, ta lokalna politika. Ja to u stvari uopšte nisam doživljavao kao politiku, nego sam smatrao, ja sam u tom momentu već igrao i na istoku i na zapadu, govorio tri jezika, video mnogo stvari, upoznao ljudi. Onda sam stvarno nekako, ja volim taj lokal patriotizam. Ja mislim da ljudi treba da vole svoju ulicu, svoju opštinu, svoj grad, to nije sramota. I onda sam ja tu, tako sam i ušao. Spletom okolnosti, tad sam završio u kabinetu gradonačelnika kao pomoćnik i tako bavio se tim nekim dnevnim stvarima, neki parkovi, neke kladionice zatvarao, neko tamo nije smeo da ide, to sve kriminalci neki držali i tako, ne znam, ulazio tamo neke kuće koje su bili oduzeti od, takođe oduzeti imovine od ljudi koji su se bavili kriminalom. I tako to sam ja doživljavao kao dobru i korisnu stvar koju radiš za svoje okruženje, za svoje društvo. Pletom posle okolnosti to je otišlo dalje, ja sam se uvukao u to, nagledao se svašta nečega, shvatio da je politika daleko od onoga kako sam ja doživljavao, sreo ljude raznorazne. I tada imao veliku dilemu šta da radim, zato što nekako nisam njom mogao da se bavim na način na koji su postavljene stvari. I tada odlučujem potpuno da okrenem sve posle to 2-3 godine i da izađem iz svih tih šablona koji su tada bili, i organizacija šablona, i krenem nekim svojim putem. Potpuno atipično za politiku, za političara, da se ponašam na način koji sam ja smatrao da je ispravan. I rekao sam sebi, baš me briga koliko budem trajao. Ja smatram da je ovako način bavljanja politikom u redu. Svestan da će uvek biti oni kojima ne valja i kojima, ali to je prosto tako kao i u sportu. I dan danas idem tim putem. I ne znam koliko ću to dugo da trajem. Trajeću onoliko koliko za mnom bude bila potreba ljudi. Sutra, ukoliko se ispostavi da potrebe za mnom nema, ja sam potpuno miran i čist, spreman sutra da izađem. Nisam mogao da se povučem tek tako zato što su neki ljudi odlučili da mi kažu bu, pošto ja na bu i na mnogi druge stvari tek tako ne reagujem. A verovao sam i verujem i dalje da radim neke dobre stvari. Ako se ispostavi da ljudi to posle ne budu prepoznavali, Bože moj, radit će ih neko drugi, ali sam i to odlučio da radim na jedan svoj način. Nekad i on, neki ga razumeju, neki ga ne razumeju. Na Novom Beogradu su ga spletom okolnosti razumeli, jer su imali prilike se uvere u ono što sam radio. Da li ću ja to podići na neki viši nivo, da li će priliku da vide na koji način ja funkcioniš imati ljudi u celoj zemlji, to će vreme da pokaže, i ne bi zaista, i ova emisija treba da ostane lepa i ne treba se bavi politikom, jer za politiku se uglavnom vezuju ružne stvari, ali dokle god budemo dozvoljavali, tu ću završiti u politici, da se politikom bave ljudi koji ni po čemu sebe ne mogu da preporuče, ništa nemaju iza sebe što bi mogli da daju, i što im je jedina referentna vrednost da ništa nije drugo znao da radi, pa kao eto daj ga tamo, dotle će za politiku da se vezuju upravo te ružne stvari. No. Teško je uvući uspešne ljude u politiku, teško je uvući ljude koji
se nemaju čega da se stide i koji ovako, ko što gledam ja vas, tako mogu s drugima da komuniciraju. Zašto? Zato što znaju da ih tamo čekaju neki drugi, da ih upravo uprljaju. Ja sam spletom okolnosti tu završio, ne mogu tek tako da se izvučem i guraću to tako na svoj način, bez obzira na sve te potencijalne prepreke, dok narod bude smatrao da treba da budem, bit ću tu, kad ne bude smatrao, ja neću i to. Sad si sedila, Gangulo prošao, braca nije. Da, Gangulo prošao, braca nije, si video? Da, za Sergija, da. Ali se slažem ovo što si rekao, potpisujem sve. Zato te ne pitam ništa da. Više. Vezano za ljude koji se bave politikom. Da. Apsolutno potpisujem. Da. Eto. Jel možemo mi potpisujem. Na pitanje gledalac? E, pa to je najzanimljivije. Slušaj, pitali bi, još bi te stvari pitali, veruj mi. Ali ajde neka ostane da mi obećaš da ćeš još neki put doći kod nas. Oću. Super. Oću. Super. Mi najviše volimo nama gledalci na Instagramu stalno, pa video si šalju poruke. Ajde da imamo neka blitz pitanja. Vujketa 96, ko je najbolji vaterpolista s kojim je igrao dok je nastupao u reprezentaciji? To mi je teško. Mislim, stvarno u mojoj ekipi bilo par igrača s kojima sam, koji su obeležili moje odrastanje, moj život i to sigurno ne znam, Vujasinović, Savić, Ćirić, Vlada Gojković je jedan sjajan igrač, znači, ne znam, Vikodinović, mislim, cela ta generacija s kojom smo svašta prošli, Trbojević, ne bih mogao jednog da izvojim, eto iskreno. Ok. Vaterpol Legende sajt pita kako vidiš budućnost srpskog vaterpola. Možeš ukratko. Pa nadam se da će budućnost da bude svetla u svakom slučaju. Sada, da li je srpski vaterpolo poslednjih godina postavio visoke standarde, mi moramo budemo svesni da to nije lako držati, ali ja verujem da će ovaj srpski vaterpolo ipak da se zadrži na jednom visokom evropskom i svetskom nivou. Filip Noković pita da li je istina da si na dan utakmica radio teretanu? Ne. Dragan Bajko, da li ostaje žal za neosvojenim olimpijskim zlatom, to smo već... pričali, naravno, ostaje, naravno. A Radunković, 99, koji je način ishrane jednog vaterpolista i da li se razlikuje drugi sportista? Pa ja mislim da suštinski ne, to je, još u naše vreme se toliko nije ni vodilo baš računa ishrani, danas je to sastavni deo jednog trenažnog procesa, morate da pazite. Ja se sad baš najbolje ne razumem, ali mislim da sve ono što jedu drugi sportisti i na što moraju da obrate pažnju, da je isti stvari sa vaterpolom. Jovanović 10, da li bi mogao da izdvoji 3 najlepša gola koje je postigao? Ne znam, ja sam voleo svaki moj gol. Ma ne, stvarno, meni uopšte nije bilo važno da li je lep, meni je važno da bude gol. Da. Okay. Leska 003 je pitao o stanju Vaterpolo kluba Novi Beograd, o tome smo pričali. Da. Ajmo, Calić, sa kojim igračima iz reprezentacije si ostao najbolji? Kažem, imam komunikaciju sa svima, zaista svima, i sa Dejanom, i sa Vladom, i sa Ćirom, i sad ima neki, ne znam, Petar živi u Španiji, na primjer, Trbović, ne znam. Sa Denisom se isto čujem. Mislim, nisam, zaista, sa svima imam komunikaciju, ali ne mogu da kažem, sa Vladom sam najintenzivniji posljednji period zbog bazena i tako, ali nemam sada, zaista nisam... Neksis pita da li je došao kraj ere našeg vladanja vaterpola ili ćemo opet harati svetu? Ma ne, nije došao sigurno kraj ere, ali teško je ponoviti tih 4-5 godina kakve su se desile, gde smo na svim takmičenjima osvajali zlata. To je logično i kada bi se to tako lako ponavljalo, onda se ne bi ni zvala era, nego bi bio standard. Ono. Tako da ja mislim da da će srpski vaterpolo ostati u vrhu, nekad više, nekad manje, i da je to jednostavno objektivno i realno i da ne treba ni budućim generacijama nabijati bilo koju vrstu pritiska tog rezultata. Okay. Vuk 11, kako ti je izgledala priprema za utakmicu kao individu i koga si najviše analizirao? Svako od nas ima, sportisti su sujeverni jako, i svako od nas onda ima neke svoje rituale pred utakmicu, i neko, jedan ovo, jedan ono i tako. Kad bi neko gledao sa strane, onako činilo mu se da je to kao brod ludaka, svako nešto svoje radi. Naročito te neke male stvari pred utakmicu. Tako da analizu smo radili od utakmice do utakmice i svako je imao, pored analize koja se radi zvanično, koju radi trener i stručni štab, svaki od igrača se posebno sprema za one igrače preko puta sebe, jer smo mi znali ko su ta 2-3 igrača s kojim ćemo biti najviše u duelima. Tako da. Filip pita mišljenje o Vanju Udovičiću. Pa Vanja je bio jedan vrhunski igrač koji je obeležio jedan period u svetskom vaterpolu i uneo je tada jedan novi vid tog nekog, kao bek je to obilazenje centra, i bio izuzetno pokretljiv, i to je bio i njegov najveći kvalitet, da je prosto, to je jedan takav talenat ima urođen, i mislim da je to bila njegova najveća karakteristika. Inače, bio je vrhunski igrač koji je, kažem, obeležio jedan period svetskog vaterpola. Ja nisam puno igrao sa njim, on je bio tad među mlađim igračima, ulazio u ekipu nismo nikad igrali zajedno, ali
kao igrač je zaista bio vrhunski igrač. Marina, ova pitanja Mikse Popovića smo rešili. Rešili smo to, da. Prešla sam na Lady Petković. Hoće li, to je, da li postoji šansa da vaterpolo postane državna investicija, ipak je to naš najtrofejniji sport? To ne znam, ali ono što ja mislim da bi trebalo uraditi stvari koje su recimo uradili Mađari, a to nema veze s vaterpolom, to ima veze sa odlukom da se donese jedan kvalitetan zakon o sportu u kojem će se, to ne bi bilo lako recimo, ali da se izađe i da se kaže da postoje prosto sportovi koji imaju prioritet u odnosu na neke druge. A kako smo došli do njih? Pa na osnovu rezultata, na osnovu onoga što podneblja, gde se igra, kako vam kažem, postoje zemlje u kojima se neki sportovi igraju, neki ne igraju, neki imaju tradiciju, neki nemaju tradiciju, neki imaju rezultate, neki nemaju. Mađari su recimo to uradili i tako su rešili problem finansiranja svojih nacionalnih sportova za koji su oni opredelili, napravili su jasne tabele na osnovu kojih jedan sport upada ili ispada iz te kategorije, dali su olakšice svojim privrednicima koji kada ulažu, kako im se poreske olakšice i tako dalje. Sad, zašto se to kod nas nije radilo, zaista ne znam. Eto, volio bih da kogod se bude bavio sportom u mojoj zemlji da na to obrati pažnju, zato što je to jedini način. Ne postoji sport koji je profitabilan na svetu osim fudbala, ne računimo ove profesionalne gore, američki fudbal, košarku i tako dalje, a fudbal ni u Srbiji nije profitabilan. Znači, ovde je sad samo odluka, hoćemo da imamo sport ili nećemo, pošto ako postavimo da je sve što je na tržištu, onda će da nas ugase svi sportovi. Ja mislim da je za jednu državu jako važno da ima sport i opšti sport i omladinski sport i profesionalni sport. Znači, to je sad stvar odluke države i mislim da ne samo vaterpolo, da mislim da ima par sportova na koji treba da se stavi poseban akcenat, zato što to jednostavno oni su svojim rezultatima u godinama iza nas zaslužili. Naš kolega Ozmo Saša ima interesantno pitanje. Kad je to Ljubica bila sa kenguru? Da, Ljubica iz onog filma. Ne, pa ne mogu da vam kažem. Pravi muškarac o tome ne priča. Dobro, okej. Imamo još jedno pitanje koje smo dodatno ubacili kod tebe. Da, Ilić pita kom golmanu je bilo najteže da postigne gol, odnosno koje golmane najbolje čitao? Imao sam problem sa ovim Mađarom. Seči. Sečim. Da, zato što je on bio jedan potpuno golman koji... Ja kad god sam šutno neki glup šut koji mi je ispao, ja sam dao gol njemu. Zato što je on bio potpuno nepredvidiv. A kad god sam šutirao i imao utisak da ga sigurno dajem, on je uspeo da izvuče, zato što je branio suprotno tim nekim pravilima, potpuno imao položaj tela, čudan. I mislim da je on bio jedan od velikih razloga mađarskih dobrih rezultata, pošto ti nisi znao kako za njega da se spremiš. Bio je potpuno nepredvidiv, jer ja sam recimo dobar bio protiv školskih golmana. Znači školski golman koji brani ono što brani, ja tu znam gde on ide. Ovo je bio... žargonski rečeno divljak i takav divljak je zaista doveo Mađarsku do najvećih rezultata, jer ti nikad nisi znao koju će on ruku da izvuče, kako, šta. Baš sa njim sam imao najveći problem. I za kraj, Aleksandra Osavljević, da li je teže biti uspešan sportista, biznismen ili političar? Sve je teško. U životu je teško biti i uspešan poslastičar ako hoćete tim ozbiljno se bavite. Tako da ne postoji taj posao na svetu, niti bi ga ja tako delio ili neki privilegovao, a drugi omalovažavao. Ako hoćete da se dosledno, uspešno bavite bilo čim i ovim vašim poslom koji se vi bavite, ako hoćete ga bavite kvalitetno, to nije lako i složit ćete se s tim. Tako da tu ne bih pravio razliku i uvek ću podržati ljude koji su posvećeni svom poslu, a onaj koji je posvećen, taj vam nikad neće reći da je lako. Svaki posao je dovoljno težak, važno je da ga volite, a onda ako ste posvećeni i volite ga, onda će i rezultat doći. Eto, toliko pitanja imamo, ali moramo da se zaustavimo već. Možda samo da ti čestitamo i Maksimu rođendan, da ti poželimo tvoje porodice sve najbolje, da ti se zahvalimo što si došao i obećao si da ćeš doći ponovo. Vlada Vujosinović doći u septembru, pa ćemo opet pričati malo o Novom Beogradu, a ukazat će se prilika kad malo prođe vreme da obradimo neke teme koje nismo, a verujem da će biti još materijala pre svega kada pričam o Novom Beogradu i želim ti da ostaneš uz vaterpolo, da budeš uz vaterpolo, jer i neki cilj ove naše emisije je da popularišemo vaterpolo kao najtrofejniji sport ovde i, kao što da kažem, mnogo mi drago si bilo. Hvala, nisam, pa 12 godina nisam ovoliko o vaterpolu pričao u ovako kratkom periodu, tako da ste, i meni je bilo zadovoljstvo da pričam o stvarima kojima nisam imao prilike. Ja ću ti se evo zahvaliti još jednom i za sam kraj da najavimo našeg sledećeg gosta. Mislim da je on najbolji kao sledeći... Pa posle Aleksandra Šapića, Aleksandar Ćirić. U stvari, po brojevima prvo je bio Ćirić pa Šapić, a sada smo mislije napravili ono, prvo je Šapić pa onda Ćirić, ali svakako nas čeka još jedna zanimljiva epizoda. Objavit ćemo kada postavljate pitanje tamo od nedelje i
Tako eto, je. Radujem se još jednom lepom vaterpolu druženju. Tako je, kao što ste čuli, Aleksandra Ćirić sa nama sljedećeg četvrtka. Šaljite nam pitanja i hvala vam na pažnji, prijetno.